Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. +409 2284 pozivni za Beograd 011. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. To je luda žena, sve će utopasti, napravit će velike nevolje. Šta hoćete, da me ostavite samog na poljani? Kome nude prašnje? Za preplatu! Molim, kada bude ovo napravljeno, ga nosi, vrat! Uznemiruje ženska srca. Za razliku od vlada bivšeg režima koji su se viđali samo u televizijskim studijama. Katastrofa. Ja vas molim, stvarno nije smešno. Mi smo vrlo ozbiljni ljudi i moramo da se vrlo ozbiljno ponašamo. Ja ću pogledati sineopsis kasnije. Sinoć nisi bila tu da mi malo snage daš. Tišina tamo. Ali vama na čast, ako nek bude, ako u sineopsisu ne vidim i ne pročitam. Ma ta dela. Bespilotni vazduhohovi, bespilotni vazduhohov, ili bez bespilotnog vazduhohova, bespilotne vazduhohove, bespilotnih vazduhohova. Ja sam malo pre, jedino se teleprontujem iz Kruševca. Vi imate jedan dvomesečnik, izlazi na svake dve nedelje. Ništa mi nije smešno, sedi. Braćo i sestre, nije smešno, to su činjenice. Smejte se vi, ja i želim da se vi dalje smejete. Kraj će biti vrlo tužan. Pa dajmo da čujemo tužan kraj, molim vas, dajte konačno. Pomaže Bog, narode snažni. Evo nas na početku današnjeg izdanja emisije. Bukvalno ovo izdanja ne znači da ćemo da izdamo, nego tako se to kaže. Dobro. Sale Ilić, ministar za ton, nije otišao na odmor u toplije krajeve, nego se smrzava u Beogradu na 4 stepeni u hladu, kako bismo naravno nesmetano mogli da se i danas čujemo na broj telefona 409-2284, pozivni za Beograd 011. Kao i preko Skype-a na adresu snaga.naroda2, kao i preko streama, kao i preko interneta i preko god čega da se slušamo. Evo upravo listam ove naslovne strane i prosto ne mogu da ovo više komentarišem. A eto, pitam se i čemu uopšte ovo komentarisati. Pa bolje da vam govorim u ovoj svojoj emisiji o, ako treba, i o, recimo, o uzgoju peruanskih jagoda. Evo upravo mi zre u bašti peruanske jagodice. Kažu da je to jako zdravo, a evo Sale nam se prehladio, ali nema bolovanja za snagaše. Kako li je uspio da se prehladi, da mi je znati? Ma, to je neka teorija zavere, nemam drugo objašnjenje. Dakle, ono za što također nema objašnjenje je zbog čega sam ja sinoć gledala onu ćirilicu. Da sam mogla da čujem novo od Lazanskog što nisam čula na latinici, pa da mi se sad preslovljava na ćirilicu. Mislim, možda se promenio broj šrafova na nekom tenku, pa će to Lazanski da nam saopšti, a mi ćemo da se zapanjimo koliko je on pametan, kao da će neko da ide da prebrojava te šrafove pa da ga hvata u laži. Naravno da je ta emisija počela u očekivanom tonu. Taj ton je dodirivao ono što zovemo patos. Događalo se to više puta, na tom putu zaludilo. Naprimjer, evo jednog detalja kad je gost general Momir Stojanović, inače bivši direktor Vojno-bezbednostne agencije, mislim da je to taj, izjavio je ovako, kaže, ubijen je Jašari, a strani novinari je trebalo da dođu da izvrše uviđaj. Njima su strani novinari vršili uviđaje. Evo, Boga se nadam da je ovo bio lapsus, mada mi ovi na društvenim mrežama kažu da nije. A raste i moja nada da će, eto, u ćirilici ovako dok je gledam, da će da dođe do promene tema,
kako bismo odlepili se od tog patosa, pa da će recimo umjesto pohvala mudrosti, dijalogne politike lova u mutnom, pohvali kojoj ni ovaj Erazmo Roterdamski nije dorastao, nije on imao iskustva sa ovolikim ludostima. Dakle, umjesto te teme mogli su umetnu temu, recimo ova koja je baš ovako aktuelna, novog sistema merenja prosječne brzine na autoputu između dve naplatne rampe, na primjer. Dobro bi tu bilo i tekako materijala za Erazmomovu, kako se kaže, Bože, pohvalu ludosti. Ali je tema inspirativna, nije da nije. E, jesu nam ga osmislili policajci kako da nam doakaju, mislim, nama što se vozimo autoputem brže nego što je potrebno. Koliko je samo ova ideja policijska inspirisala srpski narod da se sprda sa tim novim sistemom, koji je ne samo idiotski, nego deluje da je lako rešiv, da ne kažem zaobiđljiv. Naprimjer, jedno rešenje koje može da bude i tekako kontraproduktivno, kad je bezbednost u saobraću u pitanju, a šta, na šta nas ovako navode kad smo snalažljivi da se snađemo, su kafane pored autoputa, alo policajci, dakle nekom geniju je palo na pamet da meri vreme od uključenja na autoput pa do isključenja sa istog. I da onda prosto matematikom, koliko može putnik ako žuri na autoputu, da izračuna prosečnu brzinu. Rešenje je da se lepo svrati u kafanu i da se štopuje vreme prinudnog boravka, ne treba velika matematika. Dakle, da se prinudno zaustavljamo po kafanama, mi koji volimo brzu vožnju, mislim, sa izuzetkom mene koja to ne volim, ali dobro. Pa onda da se opet požuri polako i dok se obraćajci idu na dodatno ovo osposobljavanje iz matematike, tablice množenja i tablice delenja, vozači se na društvenim mrežama konsultuju kako da im pobrljaju i ovu računicu. A u ćirilici se okupilo društvo koje i tekako dodiruje patos, kako rekoh, pa nas patosira general još jednom pričom koja nikad iz usta jednog generala ne bi smela da izađe. Pa kaže da mi ne možemo da branimo Kosmet, jer Srbi neće da ratuju. Ne znam od koga ja ovo čuo, ali se ovih dana to toliko puta ponovilo, mada koliko ja znam, niko nam nije objavio rat i ne vidim baš da se neko bozna koliko potrudio da ratuje sa Srbima, ali eto, kaže, Srbi neće da ratuju. Mislim, hoće general hoće, ali Srbi neće. A kako bi bilo da nas lepo zamoliš kao što niko pre tebe to nije uradio? Pa evo, kad, moramo tu da se pitamo, a kad su bre druže generale, jer si iz tog šinjela očigledno izašao drugarskog, kad su Srbi to hteli da ratuju? Generale, evo nek mi neko kaže i ja ću javno da odustanem od svakog komentara od sad pa nadalje. Odakle generalu ideja da su Srbi ikad umirali od potrebe da ratuju, da su srljali u ratove ratovanja radi, ili je ovo možda žal za nekim vremenom kad je general bio mlad, lep, moćan, visok, imao je i brkove. Živo je u zabludi da ga Srbi vole, cene i poštivaju samo zato što vole da ratuju, i mislio je da je sve i svja u ovoj zemlji, jer eto, on kao general moći će da im ispunjava tu njihovu volju da ratuju. Da li je ikad iko pitao Srbe da li žele da ratuju? Ne ratuje Srbin zato što želi, nikad to nije ni radio, nego zato što mora. Zato što se sve nekako nepravedno okrene protiv njega i njegove čeljadi, pa kako da ne ratuje kad mu švapska čizma zakorači u dvorište. Ne ratuje Srbin da bi mu general napredovao u službi, nego da bi mu čeljad imala život i kakvu takvu perspektivu u svojoj Srbiji. Dakle, da bi se znalo čija je ova zemlja i koji je ovo narod. Drugo je to što više nijedan Srbin ne zna sa koje strane više napadnut. Pa i kad bi ga neko isprovocirao da ratuje, ne bi znao gde pre da udari. Ali ne reče ni reč o tome
niti general, niti ovi drugi, nego i general i Lazanski šire neki defetizam, a tu je i doktor za ludake da sve to naučno potkrepi. I tako, sve dok nije advokatu Goranu Petronijeviću pukao taj prag tolerancije, pa ime to moj prezimenjak po devojačkom prezimenu, pošto mi je ovo bukva momačko, ako niste znali. Dakle, a moj prezimenjak im održa bukvicu, eto, vidite kako se meni prezimena oba su u funkciji, održa im Petronijević bukvicu. Kratki čas logike i patriotizma i generalu i brojaču šrafova i doktoru za ludake. Mislim, na Marića to nije ni moglo da deluje, pošto on i ne sluša svoje goste, nego pazi na one takozvane kejvorce. Evo, Sale, prešli smo na engleski, dosta je bilo francuskog, malo smo Sale i ja vežbali francuski pre početka emisije. Dakle, obraća pažnju Marić na ključne reči koje mogu da dovedu do gašenja utiska ćirilice. Pa ako se neka od tih reči izgovori, on odmah uskače sa nekim u trenutku izmišljenim teorijama zavere da relativizuje čitavu priču i da sve prebaci na haj, ne haj misano, šala, komika, tragedije, e, tako to. I tako smo sinoć čuli i to da je tajna služba projektovala Tadića za predsjednika na državu od trenutka kad se rodio. Menjali su mu pelene i učili ga da bude predsjednik. Dojile ga Borka Pavićević i Natiša Kandić na smenu, a vojnoj doktrini kako izdati NATO paktu, eto je bila zadužena Jelena Milić, eto. Mislim, nije on sve ovo rekao, ali u tom pravcu je krenuo pa da mu dovršimo ideju za ovu novu teoriju zavere. Nego da se vratimo na bukvicu Gorana Petronijevića, kojom možemo i da završimo sve priče o takozvanom dijalogu koji se upravo pričaju diljem Srbije, tako što nam dociraju nešto na što nikad ne možemo da pristanemo. Da vidimo što kaže Dejan Zdravković preko Skype poruke. Kaže, to je izmišljeno za kraće deonice, kada niko ne svraća u kafanu, a ti ih samo podsjećaj pa će i na kafanama da zakače merači. Pa ja mislim da treba svako da ima, ko uđe na autoput, da ima pratnju. To je jedini način. Pratnja i onda to je to. A da se vratimo na bukvicu Gorana Petronijevića, kako rekao. Dakle, na nečiju tvrdnju, ko bi ga više znao ko je, svi su nešto tvrdili, a ne znam sve šta je mekše od čega. Dakle, na nečiju tvrdnju da kosovsko pitanje nije rešio ni drug Tito, pobuni se Lazanski i skoči u odbranu druga Tite konstatacijom da to pitanje nisu rešavali ni oni pre njega. Na to upada očigledno iznerviran tokom diskusije Goran Petronijević i pita, a zašto ga onda sad baš rešavamo? Zbog čega ovolika žurba da ga rešavamo sad, kad je Srbija najslabija, ako ga nismo rešavali, kad smo bili mnogo jači nego što smo sad najslabiji? Ja ovo prepričavam, ali po sećanju, ali tako je nešto rečeno. Pa onda kaže, zbog čega se ne sačeka? Sad kad vidimo kuda ide geopolitika, sad kad vidimo da se Evropska unija raspada, da Rusija jača, da Kina dominira, Amerika se svađa sa vlastitim predsjednikom, znamo kuda to vodi. Zašto to mora baš sada se uradi, kad je potrebno da se strpimo još samo najviše, kako reče gospodin Petronijević, 3 godine. To je vreme u kojem će se sve promeniti. Dakle, vekovima se čekalo, a sad ili nikad, eto, budemo li sad rešili pitanje Kosmeta, za nas će posle biti kasno. I za nas, a Boga mi za Kosmet. 3 godine nam je potrebno da sačekamo, kad smo već do sad bili ovako strpljivi, a nije da nismo. I preko onih 5-0 u Briselu smo strpljivo prošli, prešli. A naravno na sve ovo u studiju se začuo muk. Ni Marić nije uspeo da umetne neku blentavu teoriju zavere, nego Zino od logike, udarila ga logika posred nosa. Naravno, da niko ne misli da treba da sedimo 3 godine i da čekamo da nam drugi reše, nego pretpostavljam da je potrebno da se neke srpske službe oforme i neka srpska diplomatija, profesionalna naravno, a ne ovo glumci i njihove ljubavnice,
dakle, da se angažuju i da se za te tri godine da bude pripremljen teren za rešavanje. Ne da se ide u rat, koji nije u kom slučaju, to nije opcija. Ne zato što Srbi neće da ratuju, jer kako rekao, Srbi nikad to nisu ni hteli. Zato su i vodili isključivo odbrambene ratove. Nemci su uvek hteli da idu u rat. I sad su u ratu. Samo ga naravno ne vode tenkovima, nego uz pomoć banaka i ucena ovih slabovidih i samizdatih predsednika država. Pa ako prođe, prođe, a Boga mi prolazi ko kroz sir. Dakle, od trenutka kad se nakon upitanosti advokata Petronijevića studio utišao, a Marić ostao bez moći govora, čitav koncept je krenuo u drugom pravcu i general i Lazanski počeli su da odobravaju Petronijeviću i da im lica ponovo poprimaju one ljudske oblike. Maska robota je polako sišla sa njih, kao neko kome je laknulo kad im je Petronijević izvukao klipove iz točkova. Šta je dalje bilo, ne znam, rekog da ne kvarim utisak, bolje da ja isključim televizor, ali u pitanjima koje smo mogli da čujemo, prosto su vrištali odgovori. Vreme je počelo konačno da radi za nas Srbe i zbog toga je na jednom ovolika žurba da se sa nama i završi. Neprijatelji Srbije vode upravo trku sa vremenom. Iz polja i iznutra. I u Briselu, i u civilnom sektoru, i u Vučiću, i u Brnabičkoj, i u vlasti, i u opoziciji. Na sceni je nova atletska disciplina trka s vremenom. Da se predupredi na vreme, vreme koje je počelo da radi za Srbe. Sve se to stuštilo na srpski narod nekakvim rešenjima preko kolena. Na narod za koji znamo koliko poštuje tradiciju, da i evo, doveden je isto taj narod u tu situaciju, da i dedinu penziju prenose sa kolena na koleno, razvlače, tako rekući. Dakle, nema se šta reći o tome zbog čega baš sad, pa još oročeno za jesen ove godine, ovolika žurba da se odreknemo vlastite teritorije i da narod na toj teritoriji i na papiru obeležimo kao manjinski narod, neki svoj srpski narod. O tome se nema više šta reći, ali tek kako se ima šta reći o teorijama zavere takozvanim, jer sve ovo što nam se svih ovih dana događa, bilo je dojuče samo teorija zavere, ako se sećamo, otuda i ovolika nevera valjda, zavera, nevera, ima neke veze to s tim. Govorilo se da je teorija zavere, da će Srbi da mole Ruse, da ne daju onaj veto u Savetu bezbednosti, a evo nas na pragu toga. Pa evo, kad smo kod teorija zavera, rekao danas da mi se ne komentarišu nekako ove naslovne strane, nije mi ni inspirativno, ni logično, ni normalno da provodim vreme razmišljajući o tome šta je neki kreten rekao, izjavio za štampu i koja je pevačica, kom pevaču, šta i kako. Pa, dakle, ajde kad smo kod teorija zavere, da pokušam danas da nađem neku vezu uzročno-posledičnu, koja recimo objašnjava zbog čega su se ovolikom žestinom obrušili baš na srpski narod, baš na srpsku porodicu, baš na pravoslavlje pre svega. Znamo da su im ovi koji to sprovode ovde u Srbiji samo instrumentari, kao on u laboratoriji, znate, imate one flašice i šipkice i metale i to stakliće i sa tim se radi. E, to su oni, to oni su te posude koje prelivaju šupljeg u prazno dok nam se ne prelije ona kap koja preliva čašu. Ali vidim da to pametno neko docira da do toga ne dođe. Dakle, hajde da provjerimo preko plota, što kažu, da vidimo u kakvom mi to globalnom svetu živimo, da i mi zagledamo odgovor na pitanje u kom pravcu ide ovaj svet, kuda idu divlje svinje i gde je granica. Da, ima tamo onome u tome kuda idu divlje svinje, ono, mene mala moli da spavamo goli, a ja neću, bojim se, ozepću. Si čuo, Sale? Nemoj posle da mi se žališ na prehladu. E, to je to.
Dakle, da vidimo gde je granica, ima li granica svetskom šuntavilu i gde smo mi tu i zbog čega je to srpska tradicija, srpsko pravoslavlje, srpska porodica, zbog čega je baš toliko se baš na to atakuje. Pa hajde, dakle, evo, pratila sam ovih dana neka predavanja naučnika, biologa. Da, biologija može da objasni mnoge društvene nebuloze, dovoljno je videti i shvatiti šta se u toj oblasti radi i u kom to pravcu ide. Znamo biološki šta se s nama radi, znamo kako se osnova biološke porodice drma iz temelja. Pa hajde da vidimo da li smo mi neki izuzetak ili je to možda i neka malo opštija pojava kojoj smo mi trn u oku. Pa neka neko kaže da u emisiji bukvalno gubimo vreme na teoriju zavere, ali znam da će mnogi i sami da počnu da istražuju ovo što ću ja ovako površno. Moram da se ogradim, da ovo ne govorim naučno, nego površno. Dakle, onako kako sam ja to upila i shvatila iz sećanja da izvučem. Nisam vodila beleške, nisam ni autore popamtila, ali mislim da ću uspjeti da vam prenesem suštinu. Onoliko koliko je potrebno da se svi malo zamislimo. Svi mi koji se evo već decenijama pitamo u kakvom to svetu živimo. Živimo u svetu u kojem je Edward Lewis dobio Nobelovu nagradu za svoje otkriće. Davno to beše, kad je Edward otkrio Hox gene, gene koji su poznati kao arhitekte embrionog razvića. Dakle, Edward Lewis je za svoj eksperiment koristio muvu, i to voćnu muvu, pa je eto, ta voćna muva je organizam koji je danas najpoznatiji nauci. Metoda koju je koristio kako bi dokazao teoriju evolucije, eto, otkud Nobelova nagrada, dobro. Dakle, kako bi dokazao teoriju evolucije, on je koristio metodu uz pomoć koje će namernom promenom gena da izazove mutaciju kod organizma. Naravno, mutacija nije ništa drugo nego promena gena, a i Darwinova teorija se i tekako, kao što znamo, zasniva na tvrdnji da je čovek nastao slučajnom mutacijom kod majmuna. Mislim, već u startu je nelogično da u prirodi u kojoj sve funkcioniše po strogim pravilima dođe do ovakve slučajnosti, ali da vidimo šta dalje tvrde biolozi. Dakle, ako znamo da u čoveku ima, mislim, negde oko 50.000 gena, od kojih je negde polovina aktivno za vreme formiranja embriona, potom se ti geni zaključaju i više nemaju ama baš nikakvu ulogu. To su ti zaključani geni koje je moguće danas u nauci i tekako zloupotrebljavati. Jer u tim genima nalazi se gotov plan o tome kako ćemo da izgledamo, gde će da nam budu noge, gde ruke, gde glava. Dobro, ovo već asocira na neke mutacije kod nekih koji ne znaju gde im je ovo, gde im je ono. Ali ovo je i u bukvalnom smislu, dakle, plan za izgled embriona. I tako, sa tri ciljane mutacije u laboratoriji, ovaj genije uspeva da voćnoj muvi doda još jedan par krila i dobija Nobelovu nagradu sa tvrdnjom da je dokazao Darwinovu teoriju. Pa hajde da vidimo. Da li je baš tako bilo? Prvo, da se ova mutacija dogodila u prirodi, muva ne bi mogla da leti, zato što nema tu usklađenost, kao što recimo ima vilin konj koji tek kako videli smo taj let je usklađen da upravlja sa dva para krilaca. Kod muve toga ne postoji i muva ne bi mogla da leti, pa bi onda priroda odbacila ovu mutiranu muvu, jer ovo nije prirodno biće, nego je proizvod jednog arhitekta dizajna. Drugim rečima, takozvanog naučnika koji je pokušao da imitira Boga i da tako imitirajući Boga dokaže antihrista Darwina koji je poništio isto tog Boga. Tu se krug zatvara, ali idemo dalje. Ono što je ovaj Nobelovac dokazao je da se promenom u genima mogu menjati organizmi, što i nije nešto neka novost.
I to se događa u vremenu kad se jedinom priznatom naukom smatra ateistična nauka, pa nam i deluje da je vazda nešto nedostaje, kako bi i stvarno bila to što tvrdi da jeste. Naravno, svi znamo onu mudrost Solomonovu koji je rekao da ništa što se događa i što će se dogoditi nije novo, jer sve što će se dogoditi već se dogodilo. Pa ako bi ovoj, iz ove nauke izbacili toliku dozu ateizma, možda bi neko i oslušnio nešto što se nalazi u svetim spisima, pa to primenio u nauci ili bar izvuko neki naučni zaključak ili poruku. I tako sad zalazimo u teren teorija zavera takozvanih, ali hajde da se i toga prisetimo, da evo mi danas imamo i tekako mogućnosti i znanja da matičnim ćelijama pravimo monstrume. A u mitologiji starih civilizacija, to su ove koje su nijotkud nastale civilizacije, kad su se ono majmuni sreli na sastanku radničkog saveta pa doneli odluku da prave civilizacije i to sve u istom trenutku, umjesto Mesopotamije, tu i tamo, a niđe veze što kažu. Dakle, u mitologiji starih civilizacija ima tih mitova o aždajama, o zmajevima, o čudnim bićima poznatim u srpskom narodu kao karakondžule. Pa imamo kentaur, čovek konj, minotaur, čovek bik i tako dalje. Ovi egipatski bogovi indijski imaju tela čoveka, glava životinja. Pa znamo i da u indijskim vedama postoji objašnjenje da je bog Ganeš imao glavu slona jer je bio teško ranjen u glavu, pa su mu ugradili glavu slona. Pa ako se pozovemo na Solomonovo da se već sve dogodilo, da li je moguće u teoriji ovako nešto? Naravno da jeste. Evo, ima čitav spisak biologa koji tvrde da jeste. Da ne samo što je moguće, nego se i tekako ide u tom smeru. Pa kad već govorimo o porodici, da krenemo i tim smerom. Danas imamo nešto što se zove civilna nauka i što je i nešto što je vojna nauka, to je jasna i zvanična podela. Za civilnu se tvrdi da je tobože pod prismotrom javnosti, pa ona ne može baš toliko da ide u krajnost. Pitanje koliko je to tačno, ali za vojnu znamo da nije. Pa sam Bog zna dokle su oni došli u arhitekturama dizajna organizama. U Bostonu su prvi put tkivo miša obložili protezu uva za čoveka. Danas se modeli uva gaje uz pomoć ljudskih ćelija, nije to neki problem. Ljudska bešika se bez problema pravi u laboratoriji. Ne postoji samo znanje kako da se ovo ugradi, da se u ovo implementira krvotok i nervni sistem, pa da to može da bude, da ima i neku korist što se to radi, njihovu neku korist. Ali eto, oni tvrde da su blizu i tog znanja. Također, kad smo već kod karakondžula, genetička himera, ili ti spoj glave i tela, zakazana je za decembar ove godine. I imamo Rusa Valerija Spiridonova, tako nekako se zove Valeriji, koji se nalazi u terminalnoj fazi mišićne atrofije, tako neka dijagnoza, nimalo laka. Naravno, on je dobrovoljno pristao da njegova glava bude presađena na telo donora. Donor tela biće osoba koja premine usled bolesti mozga. Zahvat, to je nimalo naivan podatak, je da će zahvat koštati oko 11 miliona dolara i očekuje se da traje oko 36 sati. Verovatno će se obaviti u Kini, a na čelu tog medicinskog tima koji će brojati 150 doktora i medicinskih sestara biće italijanski neurohirurg Sergio Canavero. Eto, sad se tu postavljanje čitav niz, pre svega moralnih pitanja koji su postavili biolozi s dušom. Ko je sad taj novi čovek? Onaj čije telo ili onaj čija je glava? Ili se dobija neki potpuno treći čovek? Ako neki tvrde, a znamo da mnogi tvrde da se duša nalazi u svakoj ćeliji, gde se onda nalazi sećanje? Setimo se knjige
srpsko srce Johanovo po istinitom događaju, pa da nam bude jasno kako ovde sve konfuzija i zbrka može da se napravi kad se igramo Boga. Pa recimo, šta ako ta glava poželi da to telo ima dete? Čije će onda biti to dete? Imamo uključenje, mislim da nam je Vlada na vezi. Da li se čujemo? Dobar dan. Dobar dan, Vlado, izvoli. E, dobro, odlično. E, pa pokrenuli ste jednu temu ovako dosta zanimljivu ovde, koju su pokrenuli ovi, da kažem, ateistička ekipa. Ja, hteo sam samo da podelim moje iskustvo što sam imao, da kažem, u borbi pod znacima navoda sa njima, vezano za ovo gene, biološko povezivanje, znači, da kažem, svetovne svetovne i duhovne, da kažem, svetovnog i duhovnog pogleda na svet i civilizaciju, nastanak i tako, kako ko gleda. Nadam se da se nadovezujem na vaše... Naravno, sve ovo priča o takozvanoj evoluciji nametnutoj, da. Upravo to, evo, samo da napravim kratak uvod, ovde u Americi postoji jedan ekstremni liberal, jedan njujorški jevrejin, zove se Alan Combs, on je onako sinonim tog liberalnog pogleda i uglavnom poznat je po svojim ekstremnim liberalnim stavovima, ima svoju radio emisiju. I to je bilo prošle godine kad sam se ja javio kod njega, bio je povod zato što je ismejavao republikanskog kandidata Bena Carsona, koji je na pitanje novinara da li veruje da je svet nastao za 6 dana, on odgovorio da, verujem, razumete, znači čovek, onako, hrišćanin, vernik i tako. Da. I uglavnom, Alan Combs, taj liberal, je ismejavao Ben Carsona, tog, ne znam ako sećate, bio jedan od 17 ovih republikanaca koji su se trudili da dobiju republikansku nominaciju. I uglavnom, sada emisija, Alan Combs ismejava celu emisiju, ljudi se javljaju, on ih ismejava, znate kako to ide, jako je teško u programu sa liberalom da vršite bilo kakav dijalog, jer isto kao sa Marićom, znate, bilo koja... Da, nisu baš liberalni kad je dijalog u pitanju, vidimo ovih dana. Da. Pa tehnika ala Marić, znači šta god da počnete, on vas ismeje, prebaci i tako dalje. I uglavnom ja se javljam, onako moj akcenat. On sad je pomislio da sam ja na njegovoj strani, jer bože moj, znate, svi emigranti, oni su naravno strani liberala, zato što ne znaju, zato što tako je ta agenda, da kažemo. Verovatno misle da su tamo njihova prava kod njih. Jeste, prava i tako dalje, tako da sam onako dobio jedno 20 sekundi da me onako ne prekida, onako, razumete. I uglavnom, moja dva posta su bila u smislu, znači prvi je bio, rekao, teo sam da se povežemo nastanku sveta, slušajte sad pažnje, teo sam da se povežem sa dva naučnika koji potvrđuju teoriju o nastanku sveta. Rekao, prvi je Stephen Hawking, čuli ste za onog tvorca Big Bang teorije, da je ceo univerzum, ceo svemir nastao pre 12,5 milijardi godina, posle velikog traska, iz ničega, da. To je Stephen Hawking, to ste svi verovatno čuli. Uglavnom, nastao je pre 12,5 milijardi godina. A reko, drugi naučnik koji sam teo da povedem u jednačinu jeste Albert Einstein, koji je poznat po svojoj famoznoj teoriji relativiteta, po kojoj je vreme relativno. Odnosno, da ako se krećete brzinom svetlosti, vreme polako prestaje da teče. Vreme usporava i što god se bliže krećete brzinom svetlosti, vreme sve sporije i sporije teče. Znači, razumete? Pa da, to je ona teorija o boravku dužem u kosmosu, kako bi se vratio mlađi od sina, da. I uglavnom ja sam spojio te dve teorije, znači teoriju Big Banga, Stephena Hawkinga i teoriju Albert Einsteina o teoriji relativiteta, gde sam rekao da čovek koji bi putovao svemirskim brodom, koji se kreće brzinom svetlosti, 6 dana u tom svemirskom brodu bi bilo ekvivalentno sa 12,5 milijardi godina na Zemlji. Da li razumete sad moju poentu, da sam mu rekao da eto i naučnici koji furaju tu, da kažem, naučni empirijski metod, došli su do istog zaključka što je napisano u Bibliji pre 2000 godina. Je li tako? Znači, 12,5 milijardi godina na Zemlji je ekvivalentno sa 6 dana u svemirskom brodu koji se kreće brzinom svetlosti. Ako je,
ako je svetlost, znamo koji Bog stvori svetlost, znači povežite dva i dva i uglavnom... Evo samo, pre nego što mi odgovoriš na pitanje kako ti je, kako je reagovao na to, samo da te zamolim da malo ili bliže mikrofonu ili glasnije, opet mi to nacupira. Opet, jaoj, ne znam što da radim. E, da. Uglavnom, ovaj, to je ta teorija koju je on poludeo, on kad je to čuo, on je odlepio, on otprilike, jer nije mogao veruje da, ovaj, da ja u stvari nisam na njegove strani, da sam imigrant koji pokušava da objasni da je neko u Bibliji napisao ono što su dva naučnika dokazali empirijski ovaj, te dve teorije. I onda, mm-hmm. I onda sam dobio, pošto je bio u čudu onako začuđen, ovo nije razume, znači kao neko Marića kad bi iznenadio, mada je ovaj još gori od Marića, ovaj liberal Alan Combs, onda sam dobio možda još 20 sekundi kad sam se pozvao na projekat Genom. Ne znam da li ste čuli, to je znači projekat Genom koji traži mitohondrijske zapise svih ljudi na svetu, znači ove DNK zapise, jer su hteli da nađu zajedničkog pretka celoj ljudskoj vrsti, znate. Znači ako pratite ovaj DNK, kao što kaže evolucija, kao što je drvo, svi smo mi lišće, grančice, znači u jednom momentu eventualno mora da dođete do stabla. I to je projekat Genom skupljao te DNK rezultate diljem sveta i našao je da je svih 7 milijardi ljudi na ovome svetu, na ovoj planeti, potiče od jednog čoveka koji je živeo pre 120.000 godina i jedne žene koja je živala pre 160.000 godina. A gde su na majmuni, Vlado? Gde su majmuni tu? Toj samo dozvolite da vam završim. Ajde. U tom projektu nazvali su tog čoveka drevni Adam, a tu ženu su nazvali drevna Eva. E, uh-huh. To kad sam rekao, Alan Combs se odlepio. Razumete, znači da i naučnički projekat istraživanja genoma, odnosno DNK, koji je utvrdio zajedničkog pretka celoj ljudskoj vrsti, koji je živao pre 120.000 godina, nazvan je drevni Adam, a žena koju su našli da je zajednički predak celog čovečanstva, svi 7 milijardi ljudi, je nazvana drevna Eva. Tako da, moj zaključak je bio u razgovoru sa njim da ovaj, nauka potvrđuje ono što je napisano još pre 2000 i više godina u svetim knjigama. Eto, to bi bio moj pogled na svet, znači ako je nekome u interesu da se bače s time kako je svet nastao, a ne ovaj, razume, znači tehnički kako ide brzina svetlosti. Ali očigledno da je sve to ovaj, u službi ovih globalnih tendencija. Toliko insistiranje. Naravno, pa znate zašto? Zato što ovaj pokušavaju sad, znači to je sad model ovde u ovom, da kažem, liberalnoj imperiji, da pokušaju da, znači, da nauku da predstave kao novu religiju. Znači, aha, nauka kao nova religija, gde, ajde da kažem to ovaj, što ima tehnički, međutim, ovaj, sa ove socijalne strane... A pritom se misli na ovu ateističku nauku, naravno. Jeste na ateističku nauku gde je, znači, socijalni inženjering sve ono što redefiniše naše ljudske konekcije, interakcije. Znači, redefiniše pojam porodice, redefiniše pojam braka. Dakle, formiramo novog čoveka za nova pravila ponašanja. Upravo to. I to se zove socijalni inženjering. I tako oni to pokušavaju da rade. I jednostavno naturaju ljudima, objasnio sam u pretprošlom javljanju, preko tih indoktrinacijalnih platformi, znači od školovanja, mainstream medije, masovni mediji, popularna kultura, ove NVO, odnosno NGO i tako dalje. Znači to je jednostavno sve pod kontrolom liberala u odnosu skoro 95% do 100%. Liberali kontrolišu sve te glavne indoktrinacijalne platforme. Razumete? Znači to je, zamislite da u Americi vlada jedan veliki krug dvojke. U smislu da krug dvojke kontroliše i Hollywood, krug dvojke kontroliše i mainstream medije, krug dvojke kontroliše i obrazovanje, znači obrazovni karikulum, plus krug dvojke kontroliše tu popularnu kulturu. I vi jednostavno, gde god da se okrenete, imate uticaj tog liberalnog učenja, liberalne doktrine i jednostavno jako je teško tome se odupreti. Eto, to je bio moj, ovaj, da kažem, ovaj, mali doprinos borbi protiv tog novog svetskog povratka ili kako već hoćete da ja zovete. Znate. I kažem, najveći neprijatelj
To je znači jedna, po meni, pošto su to, uvek ponavljam, to je borba Davida protiv Golijata, jeste kad smo mi svesni, kad imamo svoju zdravu glavu na ramenima, koji ih strašno iritira, pogotovo neko poput nas, Srba, koji je nastao na fondaciji tog epskog speva, koji je utkan u sve nas, znači u našim moralnim normama. Koji je na kraju krajeva i zaključan u DNK kosovske kolevke. Bravo, bravo. Kosovske kolevke jeste kad neko odlazi u boj sa ciljem višim od pljačke, otimanja novca, da li me razumet, znači neko odlazi u boj sa ciljem da zasluži mesto na nebu, a ne ovaj... Da odbrani neki... svoj narod, da se okiti... Upravo to. Da. A to je neshvatljivo, znate, to je bukvalno neshvatljivo to i da kažem vikiškoj kulturi ili kako god hoćete, da neko može da se žrtvuje... I neshvatljiv je, Vlado, neshvatljiv je i dan danas mnogim i Srbima taj mentalitet takvih ljudi. Pa često, evo, u poslednje vreme je to intenzivirano da se ističe to da su naši heroji, junaci, velikani posle ratova imali teške i tragične sudbine. Mislim, tragično je to što nisu bili tajkuni posle rata, verovatno. A ne shvata niko od njih da oni njima posle rata ništa više nije ni bilo potrebno. Tačno. Tačno, naravno. Pa znate šta, kogod krene tom pointom, tom materialističkom, ja sam to video možda druge ili treće nedelje dolaska u Ameriku, jeste da je ovo igranka bez prestanka. Da nema kraja tome brže, veće, bolje, jače, lepše. Znate? Da, šta znači, recimo ponuditi jednom generalu koji je dobio sve bitke i na kraju rat i spasio svoj narod? Šta mu sad ponuditi? Pa u materijalnom smislu jako teško, znači to je teško kvantifikovati, znači šta mu ponuditi, ne znam, kuću, kola, jahtu. Da, mislim, smešno je, da. Sve je on dobio što mu je trebalo u očima onih koji su ga sledili. Pa naravno, ali kažem, to su dve percepcije, razlike u percepciji, dva načina razmišljanja, dva duha, između tog našeg i da kažem ovog njihovog. Ja sad šalim kao ovaj Manda u Lepa sela, Lepo gore. Da. Ovo su njihove pesme, ja sad da čuješ naše, znaš. Tako da, da. Tako da, iz tog ugla, kažem, ovde u ovom svetu, tom potrošačkom društvu, kapitalističkom, znači nema kraja, to je igranka bez prestanke, ali uvek možete da dobijete veću kuću, novija kola, veća kola, veću jahtu, razumete, i uvek ste nesrećni i uvek ste nedorečeni, jer uvek možete više, ali vaš komšija, znate, sad ste već, imate više para, sad već treba da idete u bolji komšiluk, znate, niste više za komšiluk da živite u Mariku. I onda vam treba još više para, pa onda idete još više i nema kraja tome, znate. Nema kraja, tako da je to vrlo jedno, mislim, kad gleda čovjek, vrlo jedno jednostavno društvo, znate, znači koje se vrlo lako kvantifikuje. Dok smo mi jedna, ja bih rekao, jedna nerešiva jednačina ovim gospodarima i zato smo, da kažem, taj trn u oku. Ali, znate, vrlo je teško kontrolisati jedan narod koji u svom rečniku ima reč inat. Razumete? Jer šta je to inat? Razumete? Neko ko živi u tom kvantifikujućem svetu gde sve može da se izrazi novčano, materijalno, sve. Odjednom imate čoveka koji kaže u jednom momentu, ma majstore, ne možeš da me kupiš. Eto, baš iz inata ne možeš, ne dam. Razumete? Imamo tu izreku, nema tih para. Nema tih para i to je jednostavno, pa, znate, to je bukvalno, čekaj bre, kako nema tih para, reci koliko para, koliko žena, koliko bogatstva, koliko... razumete? E, to je ta nerešiva enigma, tako da ja sam možda malo otišao daleko, ali eto, čisto pokušao sam da nekako podelim moje iskustvo sa ovim liberalnim svetom ovde, koji se jako agresivno deluje, pogotovo ih zadnjih 8 godina, Obamine vladavine, gde je agresivno pokušavao tim novim socijalnim inženjeringom da menja način našeg razmišljanja. A to sam rekao, to je toliko duboko ušlo da je više, da je više čovek sam sebe autocenzuriše, znate, znači da utiču na kako čovek misli, što je strašno.
Znači, nije više u pitanje da li ti nešto blebećeš ili ne, da li pričaš nešto na javnom mestu. Ne, nego je, došli su toliko daleko da kontrolišu tvoj um, da ti sam sebe autocenzurišeš, da ne smeš da pomisliš neke stvari, znate. I evo, vraćam se na našeg vođu, našeg AVE-a ili već čega. Sećate se pre 2-3 godine kad je ono forsirao Webera, citiranje citate Webera i ovoga Kalvina i kako je to, znate, protestanti, rad, red, disciplina i ti fazoni. Međutim, kad je odustao od toga, jer je vidio da je to, da ispada smešan, i onda je krenuo na tu brutalnu silu koja se svodi pre svega na kontrolu, znači, svih novčanih transakcija u Srbiji. Ne znam da li ste čuli da ga zovu 10%, mislim, to moj nadimak, znači 10% u Srbiji. I to naravno kontroliše sve medije i ostale socijalne relacije u društvu, tako da može da se progura bilo koja agenda i zadatak, odnosno domaći zadatak koji je dobio od svojih gospodara. Eto, toliko od mene za ovo javljenje, da ne gnjavim puno. Svako dobro, pa se čujemo. Hvala, hvala, živjela Vlado. Srbija. Živjela Srbija, da, lepo što si ovako malo pomogao, malo više da izađem na kraj sa ovom temom, jer je stvarno ovako neuko i rizično je upuštati su ove teme bez neke ovako potpore, tako da ću morati da... Mislim da ovo zaslužuje da se o ovome više priča na našem radiju, pre svega, pre svih, i da se priča onako argumentovano, pa ćemo da pokušamo i da dovedemo neke goste koji će nam malo više o tome objasniti, ali da to naravno ima logiku i da nas ne kače za onu kosmičku energiju i one kosmičke čakre i ne znam šta sve ne, nego da lepo to svedemo na ovo što se dešava na terenu, pa da vidimo... Evo Ratko kaže, Stephen Hawking je prešao u vernike tako da sve pada u vodu, PSAV evoluirao u Latinku Perović pre nekoliko dana, javilo mu se da mora da postane maršal, a ponedeljkom je Vesna Pešić. E, tako je Ratko, sve je tačno. Ratko je već u toku sa ovom temom, zašto ja ovdje pričam kad je ovdje sve poznato, da vidimo Mićo Petlić da kaže, Mićo Petlić je mnogo toga rekao, pa ću morati... to ćemo poslije, pošto se on bavi ovim temama aktuelnim, pa kad pređemo na te dnevno političke, koje svakodnevno političke su već. Dakle, sad je pitanje da li, govorila sam o tome da se upravo planirano presađivanje glave na telo, pa recimo... Postavljali smo te moralne dileme i sijase drugih, recimo kad bi glava poželjela da telo ima dete, čije bi to bilo dete, da li od glave, da li od tela, da li je, mislim, sa čijom dozvolom. Sijaset je pitanje na koje stvarno teško dati odgovore i dovode u moralne dileme. Ali postoji te kakav otpor mnogih savjesnih naučnika ovoj ideji, pa je pitanje da li će uopšte doći do te famozne hiruškog zahvata, monstruoznog, ali vidjet ćemo. Ulog je ipak 11 miliona dolara protiv nečeg što je danas u svetu toliko pocenjeno kao što je savest, a evo neko koga nećemo pocenjivati danas je Ratko. Halo? Dobar dan. Dobar dan, kako sam te lepo najavila. Hvala. Samo, ja sam htio sad ovo presađivanje glave, to me jako... Glave, to je, znala sam da će to da inspiriš. Jao, kako bi ja to voleo. Evo neki dan sam baš pokušao... Da se malo odmoriš, Ratko. Jeste, odmorio sam se od štrikanja. E, fino. Pa mi se javilo da vas kritikujem. To treba, ovo štrikanje ti nije išlo. Nije mi išlo. I sve ti nekako ublaživalo tu tvoju oštrinu u kritici. Jeste, i dobio sam žuljeve na prstima, ali nema veze sad, odustao sam, nego hoću da vas kritikujem. Ajde. Jel smijem? Smeš, samo nemoj da mi persiraš. Dobro, neću. Evo ovako, prvo, zameram vam bre 100 stvari, ali reći ću jednu. Ajde. Šta je bre sa naše manjine? Šta je bre sa naši cigani? Niko bre nas da pomene. Neki dan je bre... A nije smešno. Nije smešno. Nije smešno. Ja sedim neki dan pred kako se zove, slušao sam onu vašu pesmu, onu veselu, kako pijem pred kafanom, rekao idem da probam i to iskustvo. Da.
I tamo su mi se skupili braća Romi. Ja iz bilo što zovem cigani. I oni kažu, šta to vi bre ljudi pričate, bre gluposti, o čemu vi? Jedino smo mi cigani s vama, a niko nas ne ferma. Ratko, vidim ja gde ti vučeš, a hoćeš da mi isprovociraš da stavim cigane za temu pa da završim ko Vesna Vejzović na sudu, a? O, neću. Ne, to je tabu tema, bez tabureta, ne idem na tu temu, da. Jeste, i ovo sad bez zezanja malo, ali mogu, zaključio sam, svaka im čast. Ko prima socijalnu pomoć? Romi. Romi. Ja pitan njega, pa dobro, Pero, reci ti meni, vidim radiš skuplje ono sirovine, šta ja znam. Da. I živi, Boga mi lepo, ima lavove pred kućom. Vozi onako normalno na auto, ali prima socijalnu pomoć već nekih 14 godina. Da. Ja kažem njemu, pa dobro, kako ti nije, što me kaže, brate, sramota? Tebe treba da bude sramota kad si glup, rekao, čekaj, Pero, što sam glup? Ne razumeš se, kaže, u zakon. Jeste, ne znaš gde da udariš. Ne, tačno. E sad mogu, sve sad ću da kažem, idem na predavanje sad, platit ću mu časove. To bi bilo dobro da okupiš Srbe i da im ciganin održi predavanje kako se snaći u životu. Jeste. Kako živeti sa nama Srbima. Oni žive s nama prošle. Lepo. Jeste. A imam i ovde jednu porodicu, pola njih radi u inostranstvu, a ima ih između 10 i 150 u dvorištu. I kad se uparade i krenu, ja pitam gde idu ovi, kaže idu na ručak u Crveni krst. Baš tako. E, i tu imaju sad, pravo. Tu ide one narodne mudrosti koje ja vrlo cenim. Mm-hmm. Kaže, ako ne znaš, kad si gladan i nemaš posao, šta ćeš da radiš? Ako ne znam, idi, kaže, za Romu. Da, naći ćeš hranu. A imamo telefon, Vesnu, samo da je pozdravimo. Ratko, ostani tu, vidim da si se baš upustio u tu temu. Halo? Slavu, da. Pomaže Bog. Pomaže Bogosna, izvolite. Da, čujemo se, da. Pa ništa, evo da ne prekidam Ratka, da završi on, pošto sam ja, interesantno je, mislim, ono se zabavi, ovaj momak je sjajan, što sam malo prejavio iz Amerike, stvarno je uvek izuzetno interesantno čuti što ima da kaže i poučno i zanimljivo. A ili ja sad prekidam Ratka, da završi on, pa ne, da ne odem ja na drugu stranu. Ne, dijalog, vlada, jasnije način nam dozvoliti. Dozvolit ću vam. Ja vidim tu rešenje, sad, hajde malo, šalimo se, ali ako ne znaš šta ćeš i kako, ona kaže pridružim se. Ne da budemo Romi, naravno, ne aludiram na to, nego da gledamo taj sistem kako oni rade. Pa kako rade, ne znam, lako njima da rade kad im je sve omoguće. Pa do joj, Jasmina, ti moj, ja tezu, ti kontratezu, i onda ja, ne, stvarno ćeš ne me vratiti kako. Na štikanje. Vrati se, nisi ti to, doštrika ima tu teoriju. Vesna, što vi kažete na ovo? Kako bre da budemo cigani kad smo celog života bili Srbi, pa treba sad i to da budemo, mislim, čast ciganima, ali... Mi smo cigani, ja sam ciganin, navijan za Zvezdu. Pa to je drugo. I tim se to je drugo, ali te vaše delije su otišle u politiku sve, koliko ja vidim. Pa vidiš da se sve ide tamo. Što onda i mi kao specijalne, narodni... Specijalne jedinice su postale od njih. Normalno. Šta, Romi za glasanje uzimaju 4.000 dinara. Dakle, i ti cigani su se snašli. Jeste. Samo mi nismo i tu me duša boli. Vi onako istinski simpatizeri. Jeste, Jasmina, da ti kažem, stvarno me duša boli. I nekad te boli, Ratko, kad mi zadireš u te teme. Jeste, duša i guša, da ti kažem iskreno. Vesna, šta vi kažete na ovo? Slatko me nasmije, Ratko, ali ono što je tužno, baš sam prvi neki dan pričala sa ćerkom, pošto ovde kod nas na Svetkovi pijaci naprave, kad god je vikend, naprave buvljak, a i mislim preko nedelje naprave buvljak i onda nigde nema komunalaca da kažu što je ovo đubre ovde po ulici. A ako hoćete prodati paradaj svoje bašte, ima da vas uhapse. Eto da. I tako priča, pa činjenica je ono što tužno nemam ništa protiv njih, oni zbilja žive ovde sa nama i uvek su bili na našoj strani. Međutim, oni imaju povlastice pri zapošljavanju dece u školu i na fakultete. I ne znam sad tačno da bih to mogla sad tačno da kažem šta znala sam, ali sam zaboravila na koji način. A ne treba da polažu prijemni ispit za fakultete? Ma nešto sad, ne znam, Jasmina, da li dobijaju dodatne poene ili ne polažu, ne smijem da tvrdim jer sada, jer ne znam to. Ali
Nešto me, počeli ste danas zanimljivo, vidim da isprovociralo me, mislim da je tu neka među nama telepatija, slušali ste isto predavanje kao ja ovih dana o genijima, genomu profesora, ako ste slušali, Terezina. Ako ne, da. Ja sam njega slušala, vrlo je zanimljivo. A gde ste vi slušali to predavanje? Pa ja preko YouTube-a. Preko YouTube-a sam ovih, pa je unazad jedno desetak dana. Molim? Nije isti izvor, ali dobro, eto vidite, ima se različitih izvora istih priča, to mi je drago da. Aha, iste ste stvari pričali, potpuno isto objašnjenja, isto tumačenje, očigledno je taj vaš izvor saslonio na ovaj izvor. Da, ima se više izvora do... Vrlo je zanimljivo, čovjek naučne... Od izvora dva putića. Da, ali čovjek naučne teme... Nije to taj izvor, Vratko. Da, nije to taj izvor, ali opet putevi su različiti, ima izvor i ono što je istina. A onda razni to na različite načine tumače, ali... A da, ima da ima logike u ovom Ratkovom od izvora dva putića, a isti izvor, to je problem. Pa jeste. Sad da li je pozicija ili opozicija, šta vredi kad isti izvor. I zavisi sad kako će taj izvor ko da tumači, pa onda ko je jače, ko nametne svoje mišljenje, kao teorija evolucije koja se drži na veštačkom disanju i na aparatima svih ovih godina, evo 150 godina se drži na veštačkom disanju, a već su toliki naučnici dokazali da to veze nema sa istinom. Ali to tako odgovara nekome. A ono što mene isprovocilo... Vesna, izvini, a to je sve sad dokaz da onaj Petrović, Miroljub, u pravu. To su sve bre debilane. Šta su debilane? Debilane, pa cigani su tu u pravu. Ne dam ti tu debilane. Dosta se teorija na fakultetima, u školama drži po tim starim nekim davno priznatim teorijama koje su umeđu vremenu prevaziđene zahvaljujući razvoju nauke, tehnike, mogućnostima istraživanja. Ne bih sad ja tumala, nisam te struke da objasnim, ali u svakom slučaju nauka je uznapredovala toliko da postoje raznorazne mogućnosti, se sve to ispita, pa čak i teorije relativiteta, ali o tome je profesor Abramović da ste pričao, on toliko popularno isto nauku ume da obrazloži. O tome kako su stvari pobija... Sada mi samo da kažem nešto, pa svi isključujem. Važ. Malo pre ste Vesna rekli jednu stvar. Teorija. Svi znamo šta je teorija. Da. Znamo kako teorije nastaju i većina to prihvati. Dok se ne pojavi druga većina koja pobije tu teoriju i nametne svoju. A mi to zovemo napredak. Jel tako? Jel se slažem? A nekad se dođe, nekad se steknu neka nova saznanja. Ja razumem da neko može da nametne. Jel imamo njutna? Da, ali mi imamo dve teorije, Ratko. Imamo dve, jedni tvrde da su pobili ovu drugu, ali nešto im slabo ide u praksi. A naravno, o tome pričam, to znači jedan broj ljudi, kao što vladaju sa nama, ovi financijski, tako postoji i to u nauci. Tu ljudi vladaju. Ipak pitanje je prevlasti, stvari. Naravno, i opet love, opet kinta. Razumete? To je tačno. Opet kinta. Znači, štampamo knjige, učimo decu pogrešno dok se ne pojavi tamo neko. Pa zamislite kako je bilo Kopernik, kako je bilo Galileo. Da. Mislim, razumete to sve. I sad zamislite da srušite sve to što smo gradili nešto 100 godina i jednog dana se zaista ispostavi da to nije tačno. Šta bi se desilo? Hvala. Znači, živimo. Pa evo, čuli smo šta se desilo Galileju kad nije teo da prizna Kosovo. Ja sam malo na lomaču završio. Ratko, mnogo si me zblano, a ja se upustila u nauku. Jasmina, ali sve se svodi na to da je financije i lova i moć. Imamo ovoga, kako se zove. Ali da, ali na drugoj strani je ipak postoji nešto što je zdrav razum, savest i pristojnost i skromnost. Ali postoji istraživanje i mimo toga šta se financira od strane centara moći, postoji naučnici koji rade to nezavisno nekim svojim sredstvima, nekim sredstvima ljudi koji žele da se u nauci napreduje, pa je ipak mnogo toga umeđu vremenu otkriveno. Kad će to biti priznato kao zvanično i kad će se učiti o tome na taj način u školama, to je pitanje, ali činjenica je da ipak postoje ljudi koji idu za svojom savešću i za svojom strukom i koji ne dozvoljavaju da ih ovo sputa. Što je nametnuto kao... A ti ljudi nigde nema, oni su potisnuti, u tome je problem. U tome je problem. Nemojte da budem ja sad pesimista. A gde treba da ih ima, Ratko, na dnevniku? Pa ne na dnevniku, treba ih imati u praksi i sve to, ali danas niko ne voli to i niko neće da prizna. Razumete šta vam govorim? Govorim koliko je svet proklet.
koliko je svet proklet i koliko se vlada novcem. I samo je to, svima je novac. Evo sad, uzmimo nas troje. Polazimo od toga da imamo neki zdrav razum, pod znacima navoda, šta je zdrav razum. Da. To je individualna stvar, ono što ja znam, što sam učio, da li pogrešno, ja ne znam. Ali sam napravio tu neku selekciju i sad ja kažem za sebe, imam zdravog razuma. I ja ne bih nikad to, ne bih nikad to. Ajde da se stavimo u položaj da sad jedan puta nam neko, ne milione, nego da nam da 100.000 evra. A pa hoćeš jasna... ti zastupaš onu teoriju da ima prostitutki, ali nema para. Ali dajmo dovoljno predstava. Da, baš da. Tako. Baš tako. A dovedeni smo u takvu situaciju, ja vam sad jasno nagovorim. Ali malo pre smo pominjali reč inat, kako reče vlada. A savest, glodala bi vas ta savest. Kakvi ste, znao, ja bih rekao da bi vas glodala savest. A strah za svoje pravoslavlju i opominja. Jasmina, savest je izmišljena reč od čoveka koji opisuje neko stanje. Savest. Dobro, ali imaš, ti recimo kad odlučuješ da li nešto hoćeš ili nećeš da uradiš, ili imaš strah recimo da to se ne okrene na potomstvo, da neko ne plati za to? Dobro, evo sad ću biti radikalan. Ne kao šešer, nego evo ovako, ja imam petoro dece, ja najviše na svetu volim svoju decu. Da. Sve bih za njih učinio. E sad, u normalnim situacijama, kad moja deca imaju da jedu, da piju, imaju školu, imaju sve, bar neki minimum. Ja tu onda mogu da razmišljam o savesti, jel tako, o svemu. Ne daj Bože da bi se pojavi situacija da moja deca nemaju šta da jedu. I da mi, evo sad ću biti malo i da budem na smešniju stranu. Ja sam heteroseksualac i sad će mi se pojaviti tu neki peder i ponudit će mi 500-600 evra. Ja sad vama kažem ovako, pri čistoj svesti. Sad možda ne znam šta bih radio, ali ako je u pitanju život moje dece, sve pada u vodu, Jasmina. Sve pada u vodu, tad se pojavio onaj instinkt preživljavanja. Tu nema nikakvih normi koje je neko postavio. I zovu se etika, ne znam ovako, ne znam, čast. Šta je čast? Šta je čast? Da mi pocrkaju deca. Pa čekaj, što to je logici, onda ispade Vučić u pravo, bratko, znači da prihvatimo realnost. Ne prodaje dece, nemoj mi reći da su ovice tajkuni isprodavali da im deca ne bi crkla od gladi. Ne pričamo mi o tome. Ne, obogatili. Ja govorim o meni, o prostom čoveku. Hoću da kažem, kad se postavi pitanje gde... Pa dobro, da li bi ti kao prost čovek ušao recimo u kiosk da opljačkaš pa da nahraniš svoju decu tim parama? Ajde, bih, da ide. Bih, ali bih sigurno... Evo ali, ja ne bih. Ja bih, pa šta mi drugo ostaje, Jasmina? Šta mi pa drugo ostaje? Nemoguće da nemaš ništa drugo. A nema. Eto, doći će, jel polako, ostaje jel polako? Ostaje ti da sedneš, razmišljiš da nađeš drugi način. Ja, pa šta mi imam banku? Ubiše me odmah kako priđem. Trafika je najbolje. Mislim da je kiosk bolje rešenje, a? Jeste, nemaju tamo nema mnogo para u kiosku, morat ćeš, Ratko, mnogo puta da pljačkaš, pa će kad tada te uvote, šta će tvoja deca onda da rade bez tebe? Neće imati ni to malo što ću da im kupiš iz kioska. Ama to je u redu kad pričamo sa ove distance, Vesna. Ne, pa ne, ja kažem, ako već mi pričamo o tome da bi to bilo onih realno. Na koje računamo, a ne na ove tajkune kojima nikad nije dosta. A ja ne govorim o njima, jasno. Kad govorimo o savesti, kad govorimo o bogobojažljivosti, onda govorimo o narodu u kojem toga još ima. Evo sad onda jedno pitanje. Sve to što ste mi to rekli, sve to u redu, ali to se dešava u normalnom društvu. Jer postoje takve norme, ili bar... ima ih u većini. Srbija gubi svako normu. Mi nemamo, Jasmina, više kulturu. Pa nama muzeji ne rade godinama. Evo, ja nisam taj koji će ide da sedi da posmatra sliku 2 sata. Ali su nam oni potrebni. Međutim, nemamo kulturu, ali imamo poredu. A kakva nam je vera? Pa čekaj, je tvoj čuk deda obilazio muzeje da bi svog sina naučio kulturi i savesti nije, i svemu sve. Nije, ali je imao učitelja, imao je sveštenika, imao je seosko starešinu. Pa ima i danas i učitelja i sveštenika i te kako savesti. Ali ne sprovode to, Jasmina, o tome. Zašto pričamo ono, vidimo očima to. Ali nećemo da kažemo, nalazimo izgovore. I samo tražimo izgovore. Nikad većina nije bilo pre 30 godina, Jasmina. To svakako, ja ti kažem da se to jezgro smanjuje, ali jezgro još uvek postoji, da ne postoji ne bi bilo ovolikih napada na to jezgro. Ali jezgro smo ja i ti i pa ja ne znam da li sam jezgro, ali evo, neka to će najbolje Mija Kulić, koji očigledno više nije mogao da nas sluša. Šta neće Mija? Mija je jezgro, nad jezgrim. Ne, Mija, sad ću da nam objasni to jezgro, jer očigledno nije mogao da izdrži više ovo da sluša.
Samo pa je rešio da pomogne tebi ili meni, vidjet ćemo kome. Nek se halo Mio, da li se... Dobar dan, dobro. Nek se drži da se ne udavi u vodu. Neće Mio, neće. Dobar dan, dobri naučnici. Oh. Mio, dobar dan, naučnici moji. Evo nama Einstein iz Leskovca. A ja sam Zweinstein iz Leskovca. Zweinstein, za dvojicu meni. Na kvadrat, meni. Na kub, na beskonačno. Ja sam uvrećen. Vi sve vreme pričate u stvari o tome koliko je ljudska glupost beskonačna, koliko to, ja znam. To nam reći. Je li tako? Yes. Da, sve je relativno, samo ljudska glupost beskonačna. Einstein je o tome pisao, napisao teoremu. Teoremu zave. Čak i kosmos ima kraj, ali ljudska glupost nema. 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 To je imamo ono od Zorana Radmilovića, kaže, ne osjećaš kad boluješ od gluposti, a svi drugi osjećaju. Vi drugi pate, a tebe baš briga. A tebe baš briga. Tebi lepo. Nije, ja, nemoj Vesnu da mi vređaš. A, pomenuli ste onog Minžoslava Lizanskog. Ja smo malo, malo. Ovaj, pa, ljudi moji. Vi stalno pričate o nekim klonovima. Pa normalno da klonovi moraju da pričaju ko klonovi. Ko roboti. Jer to je u njih ugrađeno. Oni jesu čipovani, oni jesu... A imaju taj program, a? Pa da, bome, ugrađen taj program. I sad, u stvari, oni imaju program koji se menja ko daždevnjaci. Znači, prema potrebi, sad sam Hrvat, pa nisam više Hrvat, sad sam Srbin, pa nisam Srbin, sad sam Bošnjak ili Bosanac ili ono. Lepo. To liči na mene. E, slušaj, ali ovde se Ratko pokazao kao najveći vernik i ja čestitam Ratko i ova inicijacija je uspela. Uspela je inicijacija. Napokon, Mio, hvala. Napokon. Ali ono malo pre mi se ne svidi, Mio, priznaj da dupe za nešto. Ovaj. Priznaj da si ga iznaugurisao malo. Ne. Ono malo pre što je rekao da bi dao dupence za ne piratko, to on namerno priča ubacuje da ljudi pomisle, da ovi pederi pomisle stvarno, pa kaže Ratko, koji ti broj telefona? Ne znaju mi adres. Pa namerno, Ratko, nema tu da ti dilemišeš, hoćeš, nećeš, šta se nudiš, a posle ne daš broj telefona i adres. Jer Ratko je naučno počeo da objašnjava. Ja sam ovo sve rekao zbog toga što sam čuo od jednog Brke. Da. Da je napisao post ovako. Kad umrem, želim da postanem crv i da živim u jabuc. Jabuc. Jeste. Na Times Square-u, a? Ne znam, ali u velikoj jabuci. Ali ne vredi, zabranio nam je da ga pominjamo, pa nećemo, mi se plašimo. Dalje. Ja sam pomenuo Brkove, ja se izvinjam. Da, a šta si rekao dalje? A dalje? Neću. Nema dalje, evo ja sam... Ja znam... Nema mesta... Vidiš kako sam ja kao Marić krenula temu. Ta jabuka je... Nema da se kreće s teme. Rekao je Tito odavno s njegovog puta da ne skrenemo jer ćemo da skrenemo nacistov. Mada smo i tad skrenuli, ali nije bitno. Jedan put kad skreneš, pa opet to je Einstein u krug. Znači kad skreneš, opet se vratiš na isto mesto. Isto. To je toliko dokazano da... I to nam ne pomaže mi da skrećemo. Evo kad mi dođemo u Beograd, mi provincijalci, dripci, ovi seljaci, što se ne razumemo, i onda uvek ti kaže, roditelji ovi iskusni, kaže, sinko, ako misli da si se izgubio, idi sve desno, i će se vratiš na isto mesto. Mio, ajde priznaj koliko puta se vrta oko fontane, ono kasnije, ona... Kad si uleteo u Slaviju, u kružnicu. Tražili smo jeftin parking. Tu je naučio da igra twist. To ti rekla da se ne plaća posla osoba. Služaj, pa tamo je pisalo ograničenje, koliko puta možeš, 60 je pisalo, valjda 60 puta da se okreneš. 60 krugova oko fontane. Pa da bome. Znate šta sam teo da kažem, povodom ovog Minžoslava Lizanskog i ovih ostalih velikih velikonaučnika? Da. Za razliku od ove stidne vaši, ovo su bestidne vaši. Pubis. Mio. Pedikulis, pubis, bez obraz, bez čas, bez ovo. Nije to, peva bijelo dugme, Mio. Izvini, molim te, ovog danas u ovoj emisiji gospođa Jasmina je bila blago lascivna, ne Mija. Toliko samo da se zna da nije Mija samo takav.
Ma ne, što pa mi je... Mislim, na uguraciju. Mija, mija nikad nije blago. Ma gde je mene uvuči ovaj... Ali kako ništa ne propušti ovaj Ratko. Ratko ništa, e pazi, slušaj, ko stono tenisera, razumeš, nema to i od brambene i napadačke, o sve, razumeš. Ne, ja rekao, ajde da zavučem dok on priča s tobom, pa neće da primeti, on ne vredi. E, ali znaš šta sam teo da, sam da objasnim ovaj lik Baba Dušana. A da, nismo, ostali smo nedorečeni. Ja, pazi, pošto on je dao sebi za pravo da komentariše lik Voje Koštunice, je li tako? Da. Tako ja mogu da dam sebi za pravo da njegov ovaj lik, jer ja bar znam da crtam portreti. Ono sa ralesom. Ono je obrve, one oborene obrve, ono kosa tanka. Kosa tanka s jedne pod 45 stepeni, oborene obrve, ono kao tužno, ono obešene. Ono, da. Ono otromboljena usta, ono. Što se, vidi se ona ljigavost. Samo da vam kažem, to je lice kao kad se topi. Znači, maska koja se topi. Kao kod palme u onom postanu. Kao onaj krik film, ona maska. Eto. Original, stavite jedno pored drugo, original. Znači, one otromboljene, onaj obrvice, otromboljeni, ovo usta, otromboljene, ono ljiga. Topi se maska, za maskom se topi. I pokaže nam se pravo lice. Nema pravog lica. A mislim, za džabe čekamo. To ti je kao... Da ima pravog lica, ne bi bilo maske. Mio, diguje tu moral. A drugo, nemoj da si mi dirao braću cigan. Jer meni je jedan moj drug, moj pokojni Bog dušu da mu prosti rekao. Da niste vi Srbi, mi cigani bi bili najgori narod na svetu. Tako... Ali imamo tu zajedničku tugu i mi i oni umemo da tugujemo, bre. Da uživamo dok tugujemo. To nijedan narod ne radi, a? Udri, odmah na muziku udri. Udri tugu na veselje i onda kao... Pa normalno, što će sad, mi će sad... A ovaj, čuo sam i Vladu pričuje tamo nekim tim Amerikancima, jer o tim velikim nekim naučnicima i ovo američkim... Ti ljudi, verujte da ne bi prošli test za obdanište kod nas. Da, to je istina. To je istina. Oni ne bi, oni, apsolutno, ne znam da li znate kod njih proizvodi, onaj što se, novi proizvodi, pa njima je sve nacrtano kako treba, u koji smeš, šta, gde da uvati, šta da uvati, kako da otvori, kako da se to, sve nacrtano. Da, imaju uputstvo za nož držati izvan dece. A je li to ima? Ima. Ima zoološki vrt. Tupu stranu prema deci ošta. Zoološki vrt u sred, onu trulu zelenu jabuku, imaju zoološki vrt na domaće životinje. Da vide kako izgleda kokoška, lepar. I što oni šta to vide i šta misliš ove reakcije njihove? My God! Oh my God! Oh my God! Oh my God! Pazi! Svi, i onda i obesi usta, pazi, i ono, što bi rekli mi južnjaci, podzine. Podzine, onako, razumije, obese mu se usta, ko, eno, ili bože, svi kad se kao isto... Ne moramo da idemo čak u trulu jabuku, kad imamo i ovde one scene, kad deca iz grada dođu u selo, pa one njihove reakcije. Jasmina, ta trula jabuka je toliko crljiva, da taj crv teško da nađe mesto i u peteljku, i peteljke crljiva. Pa više bre, više vredi mi, od kad je Miroslav Ilić otpevao pesmu? Jel treba ja da ponavljam? Ja sam molio akademika, direktora pozorišta, dramaturga, pisca i režisera, dedinskog Kukuvije. Ja smem da pogodim ko je? Iz dva puta imaš pravo. Dva puta. Ime mu je na D. Na D. Kako si znao, pa dedinje. A prezime na K. Dedinje te navuklo. A prezime mu je na K. A pre... Kukuvija. Sam je danas. Kukuvija. Da na pamet nauči govor Majora Gavrilovića. Ja smo posle one emisije u privatnom razgovoru zaključili da nešto nismo rekli. Da toliko toga nismo rekli, kao na primer da čuvena predstava koja je toliko izvođenja, mislim 300 izvođenja doživela, Maje Strelnih, da
nema kraj. Jedne, pa nema kraj. A ne znam. Ima kraj kad je umro, pa ima kraj kad je umro Zoran Radmilović. Da, to je bio kraj kad je, kad nas je napustio glumac. Da. To je bio kraj. Posle je Boris Dvornik pokušao i onaj, kako se zove, pa ne, ništa nije. Eto, viš ne mogu se setiti. Ne mogu ni da se setim glumca. A ne da je popularan trenutno, nego eto, ne mogu da se setim. Ne, nego sam ovo teo. Da, govor, ja sam poslao Saletu ovaj dva tonska zapisa, govor, govor Mara Radmilovića i govor Lečića, aha, koji da glumi nekog tamo ili kapetana u njegovom ovaj tekstu. Koji je, tobože, motivacija. Ubiva zdahu. Čisto onaj motivacijalni govor, govor pun psovki i ružnih reči. Zamislite srpskog kapitana, on će to, a Gavrilović? Da, to tako izgovori, da. A Gavrilović? A Gavrilović? Koja je to razlika? Pazite, koja je to razlika? Koji su to nivoji? Kida dušu. To je, pazi, to je, to su nebesa i ovaj pepeo dole. Ovaj. Ne, ovo je baš pravi kontrapunkt. I pričaš, praviš priču o jednom narodu tako što ga izvrćeš na postavu i pričaš nešto što u tom narodu nigda nije bilo, niti može da bude. I takvi prostakluci... Da, prostakluci, da, to, ja sam videla taj snimak, naravno, što se spotlo, ali da, kako da to pustim na snazi naroda. Ja mogu ja nešto samo da, da vas pitam? Izvolite, Vesna. Da li ste, evo, pa da bi se isključila da možeš neko drugi da se javi, ono zbog čega sam se u stvari javila, ne znam da li ste videli, podeljeno na Facebooku, ima i snimak, nije samo ono rekla, kazala da je napisano šta je izjavio ovaj bivši premijer, sad predsjednik na svim funkcijama, da o nama, i što kaže izvređeno si, mogli bi da ga tužimo svi po 184. članu krivičnog zakonika, da je rekao da, eto, mi Srbi kakvi smo, mi nismo učili albanski, mađarski smo, to smo učili nešto. Komentarisali, jel jeste? Da. E, da, da. A ja vidim da smo mi veoma jedan narod koji je veoma talentovan i da li je on čuo, da li mu neko rekao da su naši mladi fizičari osvojili 5 medalja u Indoneziji, da su naši mladi matematičari 6 medalja u Brazilu. Rekao da je, da mi Srbi nismo hteli da učimo jezike manjina i zato ne razumemo šiptere. Dakle, mi ako hoćeš da budeš poliglota, možeš učiti šiptarski, rumunski, slovački, rusinski, sve moguće. Nego mi ne razumemo što oni kažu. Nije važno. A nije važna suština. I još sam nešto htjela samo da kažem povodom ovih genetski modifikovanih organizama, jer se to kampanja ta već godinama, da se naš zakon o tome u kome postoji zabrana uzgoja i prometa genetski modifikovanih organizama, da se taj zakon izmeni, i to je bilo akcija nekih, pa se te izmene su nekoliko puta sprečene, ali... Da, ali taj zakon niko ovde ne primenjuje, on im služi za pokriće, kad ih pitamo za GMO, oni kažu to nema u Srbiji, jer zakonski to nije dozvoljeno. Da, a u stvari ulaze se proizvodi koji sebi imaju genetski modifikovane... Promocija je bila na Srpskoj akademiji nauka. Promocija o GMO. Bilo je, da, bila je diskusija dvodnevna u kojoj su svi... Znači, Srpska akademija to podržala. Da, svi akademici su... Nas se zove stajsko đubrivo to. Svi akademici su tada napisali neke radove, dva dana su čitali te radove, niko nije kritikovao genetski modifikovane organizme, onda izašla Biljana Đorović i rekla ono što je suština, a ja bih samo jednu stvar rekla, desi se nekada u prirodi da se, na primjer, među divljim mačkama pare... tigar i lav, tigar i leopard, lav i samo leopard. Kad je kriza, gospod. I postoje, i ti mladunci, i kasnije odrasle jedinke su sterilne. Znači, genetska, ono što je suština, što niko nije, niko to ne poveće. Ti ste i ratko bi da probali. Dešava se i u prirodi, tako je nastala mula, koliko ja znam, ali ona funkcioniše, radi, nije to slučajno. I mula, radi sve, ja snimam, sve radi, samo mora. Ali su te i mula i mazga radi. Sve radi. Ali su te životinje sterilne. Nije moralno bilo baš tako da bude. I znači kad bi se dozvolio, jel mi ne znamo u stvari, oni kažu kao gene, mi jedemo hranu pa ne ulaze u nas geni, da, ali kada se napravi genetski modifikovan organizam, suština problema je u tom da su veze među genima koji su potpuno različiti, veoma slabe. I ti geni, te veze pucaju u našem organizmu i kad se naše ćelije razmnožavaju, ti se geni vežu za naše gene. Da, veza nam se kida, da. Mio, Vesna se kida, međutim... Hvala vam, Vesna, da. Vesna, tačno je dokazano, zato
zato smo i dobili ovu evoluciju. AV, je li tako? SNS. Evo da, ga i Dačić je tu, u završnoj fazi. Što kažu, pazi, govorili u istom samo trenutku. To, Vesna, nisu to geni, Vesna, to su te geni. De geni. Pa jeste, to nisu geni, to su te geni. Kad se te geni umešaju u gene, onda bude to što... Onda je normalno da se nija ne vređa, nego se igra sa padeži, pa kod njih su de geni, a kod nas geni. Tako da nema da ga tuži neko, da. Ja kad sam čuo, kažu, organska hrana, ja se rekao, šta je bre to organska hrana? Sve mi ide na organi bez veze, prosti mi južnjaci bi odmah, mislimo na organi sad nešto. Organska hrana... Kada ono ispadne, to je ova prirodna što mi jedemo. Da. Reku, čekaj, pa čekaj, odakle sad, šta su izmislili kao recimo ovo dualno obrazovanje, gospode Bože. Da. Sa levom rukom ću sviram harmoniku, a sa desnom gitaru. Jo, imaš flaširanu vodu, imaš česmovač. Voda je voda. Vodu, ja imam podelili. Česmovaču, što je nezamislivo u zapadnim zemljama da piju s česme vodu. Jer u stvari oni lažu, mogu da piju, ali bolje da kupuju vodu, naročito Coca-Cola koja odmah 2000-te su prodali ovi najveći izdajnici Srbije koji su došli 2000-te do Osmanlije, prodali su, odmah su prodali Vlasinsku Rosu, Coca-Coli, svaka da, čast. A Coca-Cola je, ima genetski modifikovanih organizama. Pa da, eto. Šta će da, njima, a šta će njima naša voda kad smo mi ovako... Ajde za pivo daje, pa i da razumem pivo. Pa da, čistu vodu mi je. Čistu vodu da ovaj, nama da prodaju. A nije, kako beše ona na pijaci kad je onaj tražio organsku jabuku da kupi? I? Pa ti si pričao šta i... Ne, nisam. A da! Jes. Pa kaže, kako kaže ovo ima malo crni... to ćeš kaže. To. Kako bre kaže, ovo evo kod vas jer vaše eto... Ima i crvi i ovamo i ovo, ono, kaže, to je, kaže, prijatelj, ma kaže, prijatelju be, ma ja be prskaso, ovo se, ono, nikako da gi po tebi. To je ono, kupite crvljivo i kupite bite zdravo. Kupite crvljivo, kaže, 100% prirodno. Ja, smijem nešto samo da te pitam i da se isključim ja, da ovaj, slušaj, moram da se isključim. Me pitaš o ceni. Idem da presadim glavu. Ako me pitaš o te... E, to mi se sviđa. Ovo što rekao... Eto, Ratko, da se slatko odmari. To mi se sviđa. I da presadim glavu. Možda. Ali tebe, molim te, ali nećeš da se isključiš, nego ćeš drugu glavu da uključiš. Jeste, možda. Ratko, na čiju si glavu tipova, maj? To, ja to hoću da pitam. Eto, smo teli da te pitam pre neko što nam odeš. Od svih ovih, Marić mi je nekako simpatičan. Jeste. Zbog kose. Da, ona, ne sad, ošišao se. Ali ima onako lepršavo malo. I sviđa mi se na njegov stil pijanog čoveka. Aha. Jeste, malo po dejstvom. Tako da bi, ne bi navoleo zbog Vučića, mnogo mi liči na onu Mimi Oro. E, ali ovo sam hteo samo i da završim, zaista. Ovo u vezi kulture mi je što si pomenuo, to je stara stvar. Ben Hur, seća se filma. Da. Pa evo ti sad... Charlton Heston. Opet se vraćamo na taj problematični film. Kako ovo ubivaš Zahu, Sveti Đorđe? Nemoj, ismejavanje, i narod je to kroz smeh prihvatio. I to ulazi polako u nas. Opet se vraćamo na tu etiku. Ma ko je prihvatio to? Ko je ono mogao da prihvati? Koji narod? Evo, punili su sale. Uzmi, jesu ili je reklama bila? Reklama je bila. To je bio cilj. Sigurno nisu glumci napunili tu salu, nego ta priča oko tome, pa ljudi, oko toga šta je tu urađeno, pa ljudi hteli da vide. Kao što je vremeno Siniša Kovačević pokušao da se poigra sa Svetim Savom, da bi sebi napravio da bome kako je on slobodan, kako je Sveti Sava ovo, da nije to što mi mislimo, a Siniša Kovačević otkrio šta je u stvari. Da, kao što da, je ovaj onda otac Žarko Gavrilović objasnio. Da bome, kao što je DK, ovaj DK. Da bome, kao što je on isto istoričar, pa on zna. Znaš, niko od ovih ne zna, on zna. Ne, i pazi, kaže, ima pravo na umetničko viđenje. Da, koje je umetničko viđenje? Da. Rambo. Pa i... neka, može on umetnički gleda mamu svoju, a ne srpsku istoriju. I da si igra sa ljudskim. Pa to je, pa, opet neću da ponavljam. Pa da ti ljudi, znate kad bi mi ovo pričali da tih ljudi nije bilo? Da, nikad. A to ti je bilo Mio, ne bi bilo ni tog akademika, nikad. To je bilo i sa paradom ponosa, Mio. I nisu razmišljali o Šapcu, o Leskovcu, Nišu, ono su razmišljali o Srbiji. I jedan put, i sviđa mi se što vlada kaže, živjela Srbija. A mambre ljudi,
kad jedan po će ovi da čujemo od nekog političara kaže živjela Srbija? Au, ti mnogo praši. Pa ne žive oni za Srbiju, o tome se i radi. Oni žive za neke stvari koje dobijaju. I da ste čuli nekog da je rekao živjela Srbija? Vučić govorio do 2008. Šta je? Ma dobro, to je predizborna kampanja, ajde. To je marketing. Se ne računa u predizborne kampanje. To se ne računa, marketing je marketing. Slušaj. A i videli smo kako je živela kad je on došao na vlast, da. A možda je on to mislio bukvalno, živela je Srbija dok ja ne dođem. A hoćete mene da pitate koju bi ja glavu presadio? Ajde, Milo, crte, molim, evo crte. Ja vas pozdravljam sada. Ona je Ron Jeremy, onaj. Doviđenja. On je iz onih ljubavnih filmova. Oni što idu posle dva. Da, ma ne idu posle dva, idu non stop. Idu posle deset sad. Ma idu non stop. Školski program, a? Da, bome. Ne, na happy, ona se usrećuje. Pa zamislite da mi neko ponudi, kaže, da se menjam ili sa Trumpa ili sa ove, ovaj, bože ljudi slatki. Što kaže, jel si ti rekla, ono, nema para, kako beš, imamo neke naše reči. Nema tih para, ljudi moji, to sve, mada Bugari imaju ono što ne možeš so pari, možeš so mnogo pari. To... Mio, lažeš mnogo, to za Trumpa. Uklapam se. Bio bi, pa jel, ne bi bio Trump, znam iz kog razloga bi sigurno bio, i to džabe. Zbog Melanije, normalno. A, normalno. Ene, vidi ga. Kako ti razmišljaš? Viš, kad uključiš drugu glavu. Da je Melanija upoznala Miju Kulića, ne bi se nikad urobila sa onim Trumpom. Nikad ne bi za ovog Perikla otišla. Perikla. Pa stvarno Perikle. Ja mislim da je to isto neka modifikacija. Ne mogu se čovjek onako izgleda. Perikle. A znaš li kako se zvao onaj veliki naučnik, onaj Marko, iz... Bože, stižu poruke. Iz onog... ona trojka što je bila Labus, Dinkić i onaj Marković. Marković, da. Onaj s onom bradom. Aha. Što je teo da liči na Pašića. Mnogo. Njega su slali Portikle. Ja, Portikle, da, sećamo se. On je bio ministar za kulture. Brada služila kao Portikle da vidi sve šta je jeo nedelju dana unazad. Užasno. Pa kad su ga terali da skine bradu, jer je onako ne... Nije hteo kao kakav ja čovjek bio. Tu mu mudrost, sva bre, tu mu hrana, sva, tu mu svemu. On je jedini koji imao neki princip. Imamo još jedno uključenje, samo da vidimo ko nam je na telefonu, halo. Bio, a zaboravio se onog matematičara. Ona je car bio. Koji? Pa ona iz Dinkićev, onaj. Pa da, ali koji beše, i mnogo su bili. Da se seti. Onoga su mrzili i njegovi članovi, budalo. Bio je postelj. Bio je ovaj direktor ovog glasnika službenog, a sad se bavi izdavačem. To je što? Ne, matematičar je on. Matematičar. Ne znam koji je matematičar. Ja se odjavljujem, idem definitivno, presto sam se štrikanjem, idem mozg da promenim glavu, neću, još sam lep, a i Aleksandra me ne bi prepoznala pa bi imao problema, a Mija Kulića redovno javlja i pita za njeno zdravlje. Tako neću facu menjati. Mio, želim sve najbolje. Čujemo se jesen. Hvala i te. I tebi takođe prijatan odmor. I gledaj ovaj dan. Mnogo ne soliš tetrise, nije baš ovaj. Da, neću. Idem na... I nemoj u duboko. Ne, nikako. Idem na mrtvo more. Ima grčeva tamo. Ima grčeva da ove. Ja sam čuo da ima grci, ali dobro. Ne, ima i grčevi. Ima i grčevi duboko. Jasminu pozdravim ljubazno i toplo. Hvala, Ratko. Ali da se slikaš pre odlaska i posle, da vidimo koliko si pocrneo. Koliko si radio na tome. Neću, da mi je faca, nisam smela se priključiti na Facebook. Plašio sam se, Jasmina će me odbiti. Pa mogu si da se maskiraš kod Duško Kovačevića? Ako i ti, jel? Tamo si lep, reko slika, niko ne zna kako je sva. To mi je TV imi. Imamo uključenje jedno telefonsko samo. Prijatno, Ratko. Prijatno, Ratko. Ode, Ratko, halo. Pomože Bog, dobri ljudi. Bog ti pomoga. Aca iz Beograda. Dobar dan, Aco. Dobar dan. Eto, teo sam nešto da kažem, da se uključim, naročito mu stvari Ratko isprovocirao sa ovim merilima vrednosti i sa tim pokušajem usađivanja svega i svačega nama u glavu. Pa sam ja to nekako teo da povežem sa nekim
delom naše istorije koji za mene onako najimpresivniji, ovaj, bar ono što je tako znam, a ovaj, većina Srba i ne zna svu svoju istoriju. Da. A to je Prvi svetski rat. I naročito ono vezano za priču o pljačkanju kioska. Ovaj, pa sam teo da kažem da tada u to vreme su bila jasni parametri i merila vrednosti. A to je bio Bog, vera, kralj, otadžbina. A onda idemo na porodicu, je li tako bilo? Da, kiosci nisu bili ni na vidiku. Tako je, ali znači... Sad svi hoće da pljačkaju kioske, niko neće da ode da opljačka Dinkića ili Vučića. Tako ni je, ali se uopće nije čak ni porodica spominjala. Znači, Bog, vera, kralj, otadžbina. Ok, onda šta su uradili? Oteli su nam kralja, jel? Izbacili su jedan deo te priče, ali i dalje ostao Bog, vera, otadžbina, jel? Uh-huh. I 914. kada su svi 105% se odazvali pozivu i otišli, možda nisu mogli ljudi da znaju i sigurno nisu mogli da znaju šta će da ih snađe 915. 16. i dalje. Ali da, ali su znali gde idu, nisu baš... Tako je, da. Ali ne, ne, ali kaže, hoće da kaže da bome, nisu znali, išli su bukvalno da poginu, šta? Da. Tako je, tako je. Ali 915. od ono što ih je preživelo, kada su počeli da se spuštaju ka jugu, oni su ostavljali svoju decu i svoje žene i svoje porodice. Je li tako? I niko nije razmišljao, niko nije razmišljao da ili ne. Iako je mogao da zna šta će se desiti njegovoj ženi i njegovoj deci pod okupatorom i tako dalje i tako dalje. I ako pobedi da će da se preseli na Dedinje. O tome da ne govorim. Ali, moramo da znamo jednu činjenicu koja je vrlo bitna za sve to. Tada je srpska država bila uređena. Zakon je garantovao da niko seljaku po nikakvom osnovu ne može da otme 2 hektara zemlje, par volova, kuću, okućnicu, sitnu soku. To mu je bilo zagarantovano. Čak i da ne znam koliko novca nekome duguje, to niko nije smeo da mu otme. To je bio najnapredniji zakon u ono vreme u Evropi. Švajcarci su se divili tome. I naravno da je ratovao za takvu zemlju i za takvu državu. I da je bio spreman sve da da. Uključujući i sebe i svoju porodicu. I najglavnije, zaboravili ste da kažete čast. Da, pa čast proizilazi iz svega toga. Jer da nema časti ne bi se ni odazvali. Da. Jedini koji je tad... A onda smo imali situaciju totalno obrnutu u Drugom svjetskom ratu, kako koja vojska prođe uzme, kao šta joj treba i takozvane priče o crvenom šalu i tako to je posle došlo. Tako je, ali nemojte da zaboravite da je tada već počeo ozbiljen raspad naše države. I uopšte i pravoslavlje i srpstva. I to je vrlo bitna stvar, znači tada je počela degradacija. Ajde da kažemo da je taj prvi rat bio neki pik, neki vrh, upravo tome što Mija kaže časti, znači ljubavi prema otadžbini i prema svom narodu. Posle toga da, i nisu pričali o deci da šalju decu, nego su oni išli da brane decu. Da. Tako je, tako je. Tako je. Nisu imali laptopove da daju deci umjesto topova, kao što kaže ovaj ludak. I umjesto sada što se postavljaju pitanje da li će i da li treba, da li mi imamo uopšte i da li treba deca da ratuju, ja postavljam pitanje zašto njih niko ne kaže, a šta je sa trećepozivcima? Nemojte da zaboravite da su trećepozivci 914. prvi sačekali na Drini Hrvate. Prvi. I prvi ušli. Bilo normalno, lakše se donese odluka da ja idem nego da dete pošaljem. Naravno. Još ako je dete maloletno, onda je malo glupo. Naravno, ja sa 50 godina sam već završio svoj reproduktivni zadatak u ovoj zemlji, je li tako? Aco, ovo što pričate, li ima to u udžbenicima što uče deca? Naravno da nema, morate kopati koji... Tu je problem. Tu je problem. Slažem se, ali taj problem je odavno. Kad sam ja učio, ja imam 85, da ne pričam, dobro. Ali nije bilo... To nismo čitali mi. Nismo. Ali smo slušali mi, oslušali smo na drugi način. Pa slušali smo Solunski i tako dalje, ali smo većinom slušali o Jurišu, Solunskom Jurišu i pobedi zajedno s Francuzima i tako. O svim tim
pre to, dobro, i Cerska bitka, normalno to dobro, se zna. Dobro, ali smo imali i žive svedoke koji su nam to uživo pričali kako je bilo, sa toga nema, sad može, pa može nema. Jedan DK da izmisli da je bilo drugačije. Pa ne samo on, nego evo... Da su neki Srbi bežali onog, sa fronta da bi spavali minz, sa tuđim ženom. Onog Minžoslava koji zna koliko ima šrafa u tenku. Jeste, sve zna. Sve zna. Ali kako ga uhvatiti, sinoć onaj moj prezimenjak Petronijević u Mengele, samo tako. Jel tako? Pa normalno kad pa neznalici budalu uvijek će zdobiti kad nema pojma. Pa svašta, to vrlo prosto kad neko ne zna. Evo, nek priča Minžoslav sa acom. Da, ali vidiš šta se dogodi kad on, kad neko pristane na količinu novca. Šta ostane pa, šta to? Šta se desi? To kaže Ratko, nema tih para. Vidiš kad proda kad neko... dušu đavolu. Ne, to ne prode se novcu, on đavolu prode dušu. A novac je si đavolu vizu, to je i svim jasno. Toga je uvijek bilo u Srbiji. To moramo da budemo svesni. Nekada manje, nekada više. Ali ja mislim da nijedna zemlja na ovom svetu nije imala toliko izdajnika koliko je Srbija imala kroz svoju istoriju. Tačno. A zato zbog novca. Tačno. Tačno. Da ali ne, je na drugoj strani, nijedna zemlja nije imala ni ovu drugu stranu Srbije, koju niko neće da priča. Jeste, mi smo nekako ili plus ili minus, nikako da se nađemo tu negdje na sredini. Pa zato što smo imali prave kriterijume da se, mi jesmo narod za koji kažu da je nesložan, ali kad pogledamo po kojim smo se kriterijuma razdvajali, šta jedni drugima nisu tolerisali, nije ni čudo da su nesložni. Ne, naravno. Evo sad recimo u Hrvatskoj nema partizani i ustaše, svi su ustaše. Nema nesloge kad je to u pitanju. Mislim, ne, može imati to nekih priča, ali to nije to. Oni se možda svi ne zovu ustašama, ali oni koji ne žele, ne žele da se tako zovu, oni kažu da su hrvatski nacionalisti, što mu dođe nekako na isto. Da. Pa sad ali ne dođemo baš na isto. Pa dobro. Nisu, ja ne mogu da razumem, pošto i ovi Bosanci, Hrvati, ovo svi nas, Srbe kao zovu četnici. Ja ih pitam, pa dobro li su četnici pobedili u Drugi svjetski rat? Da. Ja ne razumijem što zovu, odakle to četnik? Ne razumijem. Oni u stvari su toliko površni da ne znaju. To mu dođe kao to negativno, znači. Jel tako, da. To mu nešto kao dođe negativno, pa ne. Evo sad i za tebe i za gospodina Acu imam jedno pitanje, da li znate čija je reč ustaša? Ja sam nedavno videla sliku nadgrobnog spomenika, ćirilicom pisano, spomenik ustaša. Ćirilicom? Da, to je srpska reč, ni to nije njihova reč. Ustaša neki vjerovatno ustanik. Ali više moram odgovara da nađe tu sliku, da. Latinica više odgovara zbog U. Zbog U. Da. Ovamo bi bilo Y na ćirilica. Da bom. XY. Da bom XY. Jasnina, naravno da je ustaša naša reč kad oni ni nemaju svoj jezik, jel? To je naš jezik, mora biti naša reč. Da, pa tačno, pa dobro. Sad oni zadržali 1000, a mi se odrekli. Da, 1000 je bila naša... Pa srpska čista. Tako je, tako i Rusi kažu, 1000. Pa čak i kruha se govorio i da ne... Još, mi ima mnogo stvari, pa, ali... Recimo, mi smo se odrekli doma zarad tog hrvatskog jezika. Pa to je zbog dom spremni, pa... Da. Jer moja recimo baba nikad nije rekla idem kući, nego je rekla idem doma. Pa mi smo to i dan danas govorimo idem doma. Idem dom, što južnjački. Aco, ponovite ono što ste, da čuje, ako mladi slušaju, šta je bilo najbitnije? Bog, vera, kralj, otadžbina. Bog, vera, kralj, otadžbina. Pa to je svuda zapisano. Mislim, ne treba mnogo ni da se kopa po istoriji da bi se to videlo. To uvijek prvo izlazi tamo do 1914. i tih godina kada je to tako bilo u Srbiji. I se, a seljak, ne ono drugo što se seljak poštovo? Da, zakon je bio, znači 2 hektara zemlje niko nije smeo nikome da otme, par volova, jer bez volova ne može da ore njivu, jel tako? Da, krava, da. Sitna stoka, kokoš, okućnica i kuća. To je bilo zakonski zagarantovano svakome. E, ne znam da li znate, Aco, Turci, ja ću to da nađem, imam, to je 100% tačno. Turci, dok su bili, znači dok smo mi bili pod Turcima, za svako mesto, ne znam koji ima više od ne znam koliko kuće ili stanovnika, obavezno je morao učitelj da bude da se obezbedi škola. To je 100% tačno.
I normalno za veru nisu ništa dirali i zna se kako su se održale srpske slave, jer kad su bila crvena slova, Turci nisu dirali Srbe, pa su mogli da putuju i da se viđaju. I to je bilo, a i ovo je bilo, međutim, evo sad se gase, ovo namjerno govorim, sad se gase škole. Sad će da se otpustuju prosvjetni radnici, jer kao nema dece. I dalje mi imamo đake pešake, što je sramota, što je bruka, što je, da ne pričam. A drugo, ovo moram da kažem, kad ih čujem sa televizije, kad kažu, ja razumem da teško žive, ljudi teško žive. Da, on razume. On razume. Ja ću da razumem kad taj koji razume uzme 12.000 penziju i kao reality show da ga mjesec dana prati kamere i da vidim kako će da preživi. A prokušali su to oni dosovci, pa ispala teška smejurija. Sećaš, oni su pokušali da žive je, nešto mi je poznato da bome da, i šta bilo... odustali su poslije dva dana ili poslije 24 sata. Istrošili tu prosječnu platu, pa šta? Pa kako možeš da razumeš nekog kako ko, ne, šta si ti? Evo ja ne razumem to njihovo razumevanje stvarno. Ja prvo je sramota da vi... reći da ljudi imaju 12.000 platu. Da. Ja mislim da ste vi generalno u zabludi, oni ne pokušavaju da razumeju, niti ih to interesuje. Pa znamo to. Ha. Znamo, ali sramota je za državu da ima sirotinju, da ima narod koji gladuje i da ima i te kujne narodni svijeta. To je sramota za svaku državu. U zemlji koja može da hrani pola Europe. Tako. Da. E to je to, opet se vraćamo na seljaka. Pa da seljaci nisu bili, znate kad bi izgurali mi sve ove eksperimente zadnje 30 godina? Nekako. U stvari ne znam koliko, da tih seljaka nije bilo. Samo da vidimo, imamo jedno uključenje, ali nešto nam krči veze, samo da vidimo da li ćemo uspjeti preko Skype-a da se čujemo sa... Halo? Čujemo vas? Da li me čujete? Čujemo vas, izvalite. Na ovoj nedelji. Ja bi samo jedan minut da me poslušate. Ovako, 1945. u mojoj krajini nije ostalo ništa što bi obilježilo srpski narod. Ničega nije. Nije ostala ni jedna crkva, ni jedna knjiga. Nismo imali knjige iz svoje historije, nismo imali knjige iz svoje kulture. I tako do 90. Sreća, ostali su nam džedovi. Džedovi su nam sve prenijeli. I 90. godine, gle čuda, bez crkve, bez popa svog, narod je znao i da moli, i da se krsti. I koliko god pokušavali, da nam neimanje štampanih knjiga, predavanja, bilo čega, imamo svoje džete koji su nam to zdravo utkali u našim. Tačno, da. Imamo svoja srca, samo što smo i ko smo. Ne može ni jedan Vučić da nam to istije iz glave, da nam ne svijesti to. Džedovi su na nas prenosili, naši očevi su postavili džedovi. I ja se sjećam kako je mom ocu ispran mozak. I prije jedno 10 godina ja sam došla kod mog oca ujutro i počela sam spremati, kuhati. I tata me pita šta radiš. Tata, danas ćemo slaviti slavu, Svetog Trifuna. Mom oku su se oči napunile suze. Znači, koliko se čutalo, koliko god se skrivalo, ostalo je u srcima. Pa ja ne vjerujem da je... Bučić, to su geni. To su geni, točno mi je, točno. Eto, tako živimo, kako živimo, ali ostalo je sve nam. Evo. Toliko sam htjela da kažem. Nijedan Tačić. I to ste Nedeljka na čistom srpskom jeziku rekli. Ko je? Ma to je Korduna. Pa. Eto. Samo ja to sam htjela da kažem. Bez ikakvih nauka, bez svega. Stvari su tako jedne. To u narodu ostaje.
Znači, to Nedeljka, je... Nedeljka, ste išli nedavno možda ovih godina na onoj spomeni gore, na Petrovu goru? Gdje? Na Petrovu goru, gore. Na gore mi je nestalo pola familije u Drugom svjetskom ratu. I bila sam i predpuštica. Jesam, ono je tuga, tuga, tuga. Da. To će da razumeju ovi. Neće oni to... Ovi što imaju razumevanje. Da. Ovi što imaju razumevanje, oni će to da razumeju. Mislim, ja sam možda malo prekinula jedan veseli ton. Evo ne, ne. Htjela bih reći... Nismo mi bili veseli daleko toga. Nismo bili ozbiljni. Da, da, razumijem. Mi smo bili ovaj srpski raspoloženi. Srpski raspoloženi, znači. Onda bih htjela reći, mi smo blizu sela moje matere. Ima spomenik žrtvama ustaškog terora. Tu je pobijeno sve što su našli u okolici, muško. Muška djeca, muškarci, grobnica za 500 selja. 1991. godine više nikad nismo smjeli odnesti vijenac na taj spomenik. Tu su, ja ću reći, onako kako su oni govorili, pišali po tom spomeniku, slikali su ih kako pišaju i to je tako ostalo. Pa to govori o njima sve, mislim. O toj više tisućnoj kulturi. To da, o najgorim Srbima. Tako, tu hoću reći da koliko god nas je otišlo u Oluji ili nije, neko se vratio, vrlo mali broj. Zbog svega tih, zbog svih tih dešavanja, tom našem narodu tamo je ostao jedan prkos inat za opstanak i opstaće. Da. Evo, toliko sam samo htjela reći. Hvala lepo, Nedeljka, da. Hvala, ljubim vas sve u srcu. Takođe, pozdrav. Eto. Eto mi. A mi smo neki naučnici. A mi tražimo škole, muzeje i univerzitete i profesore univerziteta. I da slušamo DK i ostale. Da nam objašnjava kako je sve radio Sveti Georgije sa Zdahom. Da, bome, i da slušamo kako nam opet prete neki ratovi. I sad ti pomisliš, ja, Jasmina, sećam se svoje mladosti kad je bila cela Jugoslavija i o tim ratovima, to je samo Tito pričao, to je bilo spremamo se kao da će sutra da bude rat, a i već je to mir i tako, pa lupam sad, ne mogu da se setim, mada smo to znali svi na pamet. I uopšte nisam mogao da shvatim kako može rat da krene. Kako počinje rat? Nije mi bilo jasno kako to sad mogu že mene neko... Pa recimo neko ubije nečijeg svata. Ali pre toga se malo druka pumpa preko, normalno preko čega? Preko ovih što imaju razumevanja, da. Da, bome. I onda oni prvi krenu da pumpaju, da lože narod, da ga... da pale, da ovo ono... Pa jedno fino kad maješ ti Hrvatu ili Srbinu, bilo kom, Bosancu, Šiptaru, Albancu, bilo kom da kažeš, mi smo najveći narod, mi smo najpametniji, najlepši, najbolji, gotovo. To je rađeno već, da ne pominjemo. Pa to su svi u istoriji, to se ponavlja istorija. I sva ta ogromna, velika carstva su propala. Svi ti Arijevci, velikani su propali, prvo su se poklili između sebe zato što su drčni mnogo, što im nikad ništa nije dostao. Koliki je kompleks napravljen u tom narodu od nekih malih, kako ih oni zovu, beznačajnih naroda poput srpskog. Ma kako mogu da postoje mali narodi, ne razumem. Hegemonije svaki put kad su se krenuli u nešto. A ko je to smisli narod? Pa to je smisli ovaj veliki. Čak i ovi naši koriste, kaže, mi smo mali. Pa kao ne smemo da se kačimo sa nešto sa velikim. Ko se kači s njim? Ja mislim da su od oni nas nisu merili na onaj kantar za pijacu. Nisu. Na Palanzu. Više bi izvukli. Na Palanzu nisu merili jer mi imamo šuplji tegovi, pa onda imamo obogaćeni tegovi, pa imamo razni tegovi za merenje kod nas. Većinom ovi što razumeju sa razumevanjem imaju po dva tega u džep, obavezno. Ja mislim da su oni nas izmerili na dolar ili na evro.
Pa, pa oni smo ispali nas, mali narod. Ne lepo su nas prodaju za velike pare. Prodali su nas oni za velike, ali teško da će da vide fajdu od tih velikih para, Jasmina. Ne, ne možeš da živiš u dve kuće istovremeno, ni u, ajde, a u te. 10 pa posebno. Ja ajde da voleo, živiš, ali ko će briša onoliku prašinu? E pa to ti kažem. Ja bih voleo recimo da, da stvarno recimo ili predsjednik ili evo recimo gradonačelnik Leskovac. Kažu, nema, ne znam koliko stana i kuće ima, rekao, da Bog da u svaku ulicu da ima kuću ili stan pa da asfaltiraju tu ulicu. Da, to bi bilo lepo, da. Pa to bi bilo divno. Pa ne ozbiljno. Jel vam to pustili je... vodu na česmu? E, nemoj, nemoj česmu da nam diraš, molim te, sad razmišljaju kako da postane muzikalna česma. Zato, pazi, pa ideja, slušaj, ako ima Beograd fontanu, imamo česmu da imamo muzikalnu. Za početak, jedna pesmica, pa ćemo da napredimo. Ali nema da se dogovori toko repertoara, sigurno. Pa to je to, malo, znaš, ovamo, levo, desno, ko je, i onda kad se, ovaj, biraju tamo najznačajniji te muzičare. Uvek se zaboravi stvarno na najbolje, neverovatno nešto. Da. Jer uvek istorija počinje od, od njih. Znači, nema istorije, sad je istorija. Evo, Trump, verovatno od njega počinje istorija. Pre njega ništa nije bilo. A posle njega će sad sve da bude i tako da... Tako ajno, da... će vidio kako su mu Rusi odgovorili. A? Pa, vraćaju mu diplomatu. A mene ova Severna Koreja me, oni kako odgovaraju. Uliva nadu. Oni kako odgovaraju, pa to je milina. Ma ne, baš se nešto ovi ču. Vladeta Miljković. Vladeta Miljković. Nam se šta? Na Skype. Na Skype, a ne znam da li se uključio. Halo? Nemam ja ništa. A nije? Ništa, ali verovatno pokušava, pa ako pokušava nekada. A nije on, da. Ne, nemamo manje. Ne, ne. Nijem šta uključit će ga Sale kad pozove. A, kaže, poštovani Mio, neko a koga tamo ne vole mnogo reče, imamo mi mnogo onih koji znaju početi rata, ali nijednog koga zna dobiti. Aha, a, ne radi se... A, on je tebi poslao poruku na tvoju Skype adresu, kaže, jedna, Sale, pa, nema ništa ovdje, da. Da, da, kod mene, evo, ovo je pročitao sam. A, ratovi se počinju zbog pljačke. Ne postoji pravedan rat. To je, to ljudi, postoji odbrambeni rat, a pravedan rat, ka, gde je pravda? Da. Gde postoje pamet, odbrambeni... pametne bombe postoje, pametni meci, pametne puške, gde postoje? U, nigde. Ginu nevini. I, ako pametne bombe kad ih prave budale, Mija. Pa to ti, pa zato ti kažem. Gde, koji rat... Sve se kreće zbog pljačke. To se tačno zna. A zna se šta je pljačka. Koristiš jer pucaš, trošiš municiju, mora da kupiš. Mora kupiš nove. Pa, no, samo 99. Pa i... mora nahraniš tu vojsku, mora obučiš tu vojsku, mora kupiš. Prosto. Neka mudrost, neka velika. Koliko li su samo ovi glupi Evropljani platili ovo, ono, tandaranje po Srbiji 99. E, platili su oni... Sve, moralo da se plati, neko da plati. Gledali, ka... ona, svaku onu kasetnu bombu je neko debelo platio. Ono, ono iživljavanje, te kasetne bombe koje su bacili i promašili su pijac za malo, ali su pobili ljudi u bolnici Niškoj i Niška pijaca. Evo, to, je, to, to je takav zločin. To je ratni i protiv čovečnosti, protiv svega. Mislim, to su... To su zlikovci, neviđeni zlikovci, 18 sila, 17, ne znam koliko ih ima više tamo da se iživljavaju na onaj način. O, to je bre, pruke, to je sramota za njih. To je kao kad bi Tyson izašao u ring i staješ mu četvorogodišnje dete da ga bije. Da. I on ga bije, i sme, a ovima aplaudiraju svi okolo. To su krenuli na narod koji im je dao sve što ima. Koji je, da, na saveznike. Jedan prvo saveznici u ratu. Prvo saveznici. Jedan Srbin im je upalio sijalicu, još bi nosili one fenjere po ulici. Ja ne znam da li je bilo još negde jedan Srbin, 100 Srba za jednog Nemca, 100 da, za jednog. Da li je to bilo negde? A 50 za ranjenog, ili tako beš? Da, očigledno da su shvatili da ovde bez trajnog istrebljenja ne mogu nam ništa. Ma ne mogu oni da nas izdrebe nikad i da hoće. I da smisle nešto, mogu preko ovih ovaj, što sve razumeju, ali teško. Teško. Nemaju ovaj, oročeni su. Svi su oročeni. Da. Dok mu trebaš, pazi, to je toliko prosta logika i đavolu, dok trebaš i kad dođe da naplati,
a onda crc. Pa to si primećuš ti ovaj kako manipuliše u odnosu na to? Dok oseti da mu se izmiče, odmah zaboravi na onaj vatrogasni centar ruski. A ovaj što, kulturni centar je to, nije. To je najkulturni centar koji ja znam. Ovo je u Niš. U Niš, da. Pa da bome. A mislim, politika ovo neutralna, tako mi ko Švajcarci da budemo. Da, pa što nismo da. Švajcarska? Što nemamo vojsku ko Švajcarska. Pa da, što nismo Švajcarska. Drugo, da se, Jasmina, vrlo je prosta stvar. Uh-huh. Da smo mi sređena država, da smo mi normalna država ko što smo bili, Evropa bi nas sama rekla, ajde, ovaj, ne bi mi uopšte morali da tražimo. Evropa da bi ušla u nas. Tačno. Tačno tako. Da ni Šiptari ne bi bežali, ovdje se radilo tome, na tome. Da. I to sad kao dijalog sa Šiptarima, ili tako se kaže, dijalog? Dijalog sa Šiptarima. Na kom jeziku? Na kom jeziku? Nismo učili taj jezik manjina, kaže učenje. A onda na kom jeziku će da priča oko je dijalog? Na ovom. Znači ima prevodioc. Na prevodioc. Sve je jasno. Ja. Sve je jasno. Kad ima prevodioca, taj će te prevede. Pričao mi jedan Goranac, prijatelj sa gore, i on je iz Beograda morao da hitno ode tamo jer mu otac mu se razboleo, završio u Prištini u bolnici i kaže, doktorka, neće sa mnom da govori srpski, ja ne znam šiptarski. On kaže, pa odakle si ti, pošto ima takvo ime. On kaže, pa ja sam sa gore, pa kako ne znaš sa Kosova, si ne znaš šiptarski. Pa kaže, ja ne znam šiptarski, ali vi znate srpski, doktor ste. Jel vidite da znate? Samo dakle, ti kažem, znali su Srbi šiptarski. Svi oni znaju srpski. Da, i svi su znali ovaj, i Srbi, Crnogorci koji su bili tamo, znali su šiptarski. Oni su koristili, razumeli su, možda da. Nisu pričali, ali to je bilo tako, pa i mi kad odemo u Makedoniju i kad smo bili u Makedoniji i ovi Slovenije, svako priča svoj jezik. Nije... Da, ali recimo, nama prete tim natalitetom na Kosovu, kao oni će toliko... Pa preti nam ovi što nemaju ni po jedno dete što imaju. Ali meni je recimo Slobodan Kostić iz Niša objasnio da postoji samo jedan lek protiv tog nataliteta, a to je standard. Pa normalno, ja sam to malo prepočeo da pričam. Da, kad im skoči standard, kad šiptarka skrati suknju, nema više... Nema toga. Nataliteta. Nema nataliteta. A čekaj, ako mi imamo hranu, malo pre Aca rekao, da, imamo i možemo da proizvedemo toliko. Pa kako onda, kako kod nas je hrana toliko skupa? Zato što radi uvoznički lobi, prosto. Da, prosto. Ti Grci su svojevremeno, ja mislim da čak i dan danas. I dan danas, veruj mi. Da, južno voće je preskupo zato što nije iz Grčke. Pogledaj, pošto je banana bila, da, sad kad sam ja bila. Naši, da. Mi smo nosili banane u Grčku. Ozbiljno to je bilo da su carinici bacali kad smo bacali kroz prozor banane ako nađu nekom, jer da bi to je prodali tamo, svoje voće da pome, koje imaju da bi tamo zaradili neki dinar. Ozbiljno to je živa istina. Da. Ali Grci znaju da štite svoje. Najpametnije. Štite svoje voće, svoje povrće, svoje proizvode. Drugo, nema danas ni jedan artikl u Grčkoj. Pa čak i u onom Lidlu nemačkom. Ne postoji ni jedan artikl gde ti vidiš latinicu. Sve je grčkim slovima napisano. Ja ne znam kako ja nisam kupila neko ulje za traktor umjesto jestivog, ne znam, eto. Jer verovatno... Ili za frezu. Ili za frezu. Neće freza da upali, šta će mi ući? Neće upali freza. Neće da upali, bio mi majstor i uzeo mi silne pare i kaže... I kaže da u frezu nema ništa. Upali, ja... Ne, prvo ti rekao, ko ti ovo radio? To mi rekao sljedeći put kad je došao. Da. A onda sljedeći put kad je došao, rekao bi, oće da upali, ali neće da ugas. Da. I onda ima neku žicu, mi zvuko da ciljam u neku masu, pa da tako ugasi, ili da je jurim po placu dok ne istroši gore. Eto. Eto, gde mi odasmo. mi odasmo daleko. Tako da je, a što je tako. Kremi si ovo, jeste? A. Pa evo samo još Saša Vuldelja da nam se uključi, možemo da se pokušava Saša, sad će Sale da ga uključi. Jer... Samo da pozdravim Miju Kulić i gospođu Jasminu iz Kennedy Space Center sa Floride. A, do lepo mesto. Sa isto mesto. Ja, vi gledate lansiranje onih tamo. Pa
Evo, platio sam $50 da uđem tamo da ne hodam po podu. A je to bio popust neki izletnički? Ovaj? Jesu vas odlepili od patusa? Ne, Mio, $50 je, nema popusta. Nema popust? Pa recimo ono, ako si kao više vas izletnici, pa onda... Neku akciju trebali ste čekati. Akciju nekada, bome. Ima popusti za decu, ali koji su rezidenti Floride, znaš. A samo za stanovnike, da bomem. Da. Ima za njih, baš moji unuci, imam dva unuka. Oni idu u Orlando, tamo onda dobiju taj pa, mogli smo mi ovu Brnabićku onda da pošaljamo. Onda se i deda malo prošvrca uz unuke, znaš. Pa mora da, pa to sam teo da pitam da bome da. Da li je bilo nekog srpskog snalaženja kad se tamo išao? Ja da i ja krenem u tu galaksiju da nađem tamo Adama i Evu. Ovaj prasak kad je bio? Da. Kaka, pazi. Neverovatne gluposti, neograničeno je. Mio, o čemu sve ljudi pričaju, čoveče? Da. A ne bave se opštim temama šta će sutra da jedemo, čoveče. Ne bavim se da. Najnormalnim temama, nego... Pa ne možemo svi da se bavimo šta ćemo sutra da jedemo. Pa moramo, Jasmina, to nam je... To nam je prešlo u naviku, pa onda... Pa mi da, smo... To... Ja sam ima tu nekakav, on je naš je on čovjek, ali je otišao u te protestante kao Vučić, znaš. Čak je njihov pop, znaš. A otac mu je Branko iz Slavonije, oni su stari imigranti, znaš. I oni meni gradio kuću jednu, znaš. I on je inače radi te pravi kuće. 84 godine čovjek, radi još ko avion. A to je moje godište. Da. Da. I baš sam pričao sa tim njegovim sinom o tome svemu, znaš, on je tu i rođen u Americi i otišao, on je protestantski pop i tako šta ja znam. I o tome, i on kaže, vrlo nešto pametno mi je rekao, da jedino, znaš, mada se oko vere bi ja ne mogu s tim da pričam o tome. Nisam neki pretjerani vernik, ali znam ko sam i šta sam, šta su me moji učili u kući, ja jednostavno to sam. I on kaže, ma mi smo, kaže, mi imamo, kaže, rađamo se s tim da verujemo i da preživljavamo. To su osnovne dve stvari koje čovjek s čim se rađa. Ovo ostalo, kaže, sve naučimo tokom života. I ima to isto, ja bar slažem se sa tim da je to istina. Znači. Da, ja se ne slažem. A taj protestant, jel protestuje? Ma, pusti ga, to je, znaš, ja sim kad pričam, to je, izađe, uvijek izađe na kraju na svađu, znaš. Trebalo bi jedan, jer imamo jednog, a nemamo sad drugog da njemu protestuje, nego samo ovaj protestuje narodu, pa treba. Ja bi mogao da gluvim protestanta. Tu i protestanti, ja koliko sam vidio, kažem, nisam nešto upućen u to puno, ali sam vidio, sve je to kod njih novac, znaš, sve je novac. Naravno, tako su i nastali, da. Tako je. To je, oni, znaš, to ovde, sve te crkve, znaš kako je, crkva je kao nevladina organizacija, ti možeš, ja sad mogu da napravim neku crkvu, dam joj ime, na primjer, Gatov Church ili tako nešto. Lupim neko ime i nađem 300 budala koji će u to da veruju i ja živim od toga fino. Znaš, tako po tom principu... Dižu prilozi i tako to, da. Da, po tom principu oni i rade. Humani rad je na zapadu najvnosniji... Da, ali koji je cilj toga, ako se to podrža? Pa recimo cilj toga je Jasmina da on uzme pare. Da uzme pare, ali postoji i viši cilj ako čitava država to protestira. Viši cilj je više para. Više cilj je više para i da se uništi pravo pravoslavlje. Prava vera. Pa ajde da kažemo tamo hrišćanstvo, mada to nije prava vera, ali da se to uništi. Sve se svodi na materijalno bogatstvo, odnosno na bogaćenje. Sve su izrazili kroz novac. I to Bog je taj dolar. Dolar je zapadna, Bog. Da, zapadna kultura, znaš. Ma ko je zapadna kultura? Nego mi još sam da pomenem jednu vrlo opasnu stvar, ti si to pomenuo za tu Rosu što su uzeli. A, da, jesu. Ja imam komšiju, on ima tu vilu od mene, treća vila od mene, odmah
koji vode priču, ovaj, on je iz Bolivije inače. On je tamo bio u Boliviji nešto baš u, ovaj, u, nikad ga nisam pitao tačno koju poziciju imao, ali u penziji, ali je bio nešto visoko. I tako znao on nekad, interesantno mu bilo, on je mislio da smo i Rusi, pa tako uključio se s nama u razgovor. I tako dođe on nekad kod mene, ovaj, tako ubijamo dosadno. I on meni kaže, prije prošle godine, ajde kaže u Boliviju ideš, idemo kaže na godišnji odmor. Da, ideš tamo, imam ja tamo imanje, imam to. I ja idem s njim. I žena i tako. Ovaj, i mi odemo tamo. Ja sam tamo čuo jednu stvar koja čeka Srbiju. Ovako, ako gledamo kako to ide. Oni, Bolivija ima strašno mnogo vode i mnogo, mnogo kvalitetnu vodu. Uh-huh. I tu je jedna kompanija, to sam čuo od ljudi tamo u Boliviji. Tu je jedna kompanija iz Amerike otkupila pravo na vodu. Koja se bavi tim. Pa da. Ljudi su, znate šta, ljudi su skupljali kišnicu, nisu smeli da uzmeju vodu. Nisu imali vodu. A nema, tamo su izvori, ma nema gdje, to, nema šta da bušiš. Nego kao u Srbiji. Zakoračiš, voda izvire. Još su bolji ovaj u Srbiji. Mislim, ono je raj na zemlji. Bolivija je jedna prelepa zemlja. Nešto slično kao jug Srbije, ovaj deo gore, zapadna Srbija, kažemo, Zlatibor, taj dio. Da, Šumadije. Evo, Bosne i tako. Ovaj, to je predivna jedna zemlja. Ja sam se baš ono oduševio. Oni su kupili su prava, je li tako, normalno Amerikanci? Da, kupili su prava na vodu, čoveče, i pazi, to ide sa saradnja s vladom. Pa normalno sa vladom, pa no, to s kim neće sa mnom. Ovdje izmisliš, na primjer, neki deo na autu, neki čip, izmisliš. I onda ti je, džabe što si ga izmislio, ako nisi izlobirao nekog senatora da on to donese zakon, da taj čip mora da se ugrađuje u taj auto. I onda kad on to donese zakon, ti si boga čovjek. Za ništa, u stvari, nisi izmislio. Tu Jasmina ne može da profitira jer Čičevac nema vodu. Nema. A sad su nam pustili pre neki dan. Jes opet? Opet nam pustio, ne znam zašto ovo rade, valjda smo bili dobri. to su opasne stvari. I onda sam čuo sam tako još jednu priču o tom GMO hrani. Ona i čuo sam u stvari, ja razgovaram sa ono što me interesuje, razgovaram sa ljudima koji su zato kompetentni, ako imam prilike. I razgovarao sam o toj GMO hrani. To je veliki problem. Isto su doneli zakon, recimo farmeri, ako slučajno proizvodi hranu, ovu, ajde, meni je to smiješno, organik, ali normalnu hranu. Ako da, normalno, normalno sjeme, to je ogromne kazne se idu ako ti uhvati da proizvodiš sjeme. To je kazna veća nego da proizvodiš marihuanu ili... Onda je tamo Monsanto zauzeo svoje, da. Da, to je strašno. A u stvari šta je ta, to je isto jako opasna stvar, koliko sam razgovarao sa jednim koji radi ovdje u naučnom institutu u Florida. On kaže da je to jako opasno zato što on, to trenutno nije opasno, ti uzmeš sjeme, posadiš i ono ide dalje, i tako to ide. Međutim, u jednom trenutku neki ludak tamo, pametni, može da odluči da to povuče iz ono. Da, ideja jeste Monsanto, ta dominacija da u stvari se nametne besemeno povrće. Da, na tome da se radi i da onda u jednom trenutku ceo svet zavisi od te firme koja treba da prodaje seme za sljedeću godinu. E, upravo to. Oni su, to je osnovni zamisao proizvodnje GM semena. Da, znači, oni stave opet to... Opet pare, dođu smo opet na minu, teorije. Opet pare. Opet bogaćenje. Samo hoće li da izmisli lubenicu bez koske? Ono? Hoće. Pa ima, ja ovaj, ovdje ima. Ima i četvrta se lubenice zbog parovanja. Imate takozvane japanske, kako ih zovu. Da, četvrta. U puti rastu, da. Ali evo ovdje ima strašnih izuma, recimo, već sa tim lubenicama, samo te koske da se nekako rešimo. Otvori se gore mala rupa i mikserom se umuti lubenica, a dole se kupe oni plastične slavine
I onda se dogode dole slavine, ja tu sam kamion. Ali ima Jasmina ovde, mislim da ljudi dole nisu toliko obavešteni. Oni su obavešteni nekoj zvaničnoj Americi. Ti možeš da čuješ i ovde na radiju, ljudi se javljaju koji ne miču se dalje od kompjutera i pričaju o nekoj Americi kao nekoj imperiji ili tako. O američkom snu. Da, znate šta, obični narod, ja poznam narod dobro, ovde živim 18 godina i krećem se mnogo po Americi, znam šta ljudi... Se bude polako iz tog sna. Običan narod, običan, ne, oni su uvijek bili probuđeni. Oni, ti ćeš naići na običnog Amerikanca koji sebe naziva tradicionalistom kao što i mi sebe nazivamo, on će reći I'm old school. I on je s tim rekao sve, da on ne prihvata ništa ovo što je novo. Što je novo, znaš. I ti ćeš naići na mnogo ljudi ovde, i ovde ljudi strašnu borbu imaju unutrašnju, i oni ne prihvataju to. Češ, oni imaju isti problem kao mi u Srbiji, kao ljudi u Srbiji. Oni jesu nekad bili konzervativno društvo. Oni jesu i dalje konzervativno društvo. Oni, samo što su oni nalegli sad na ovoga kapitalističkog bitangu Trumpa, razumeš? Oni su nalegli na... glasali za njega, on ništa nije drugačije od Obame. Nema tu, mislim, pa nemojte tako na Trumpa da nam idete, on treba da nam vrati Kosovo, obećao je Vučiću. Pa kako Kosovo da on vrati? Koga će onda vrati? Taj Perikle. Perikle. To je smiješno kada je onaj Šešelj nosio... Neka nam vrati bar Melaniju ako neće Kosovo. Pa i Melanija, pisali su ovi neki naši da... Te GMO. Ne. Pisali su njoj da pomogne prevođenje knjiga i tako nešto, ali nije čak dala ni odgovor, razumiješ? Ko da prevodi knjige, Melanija? Melanija, pa ne da plaća. Da pomogne oko toga da se srpske knjige iz Srbije, ja sam i bio u nekom razgovoru oko toga, da se uopšte srpske knjige iz Srbije počnu prevoditi na engleski jezik ovde i da se to svede pod kulturu. Postoji i dalje neki pokušaj da se uradi to, ali Melanija nešto slabo to razumije. Ako bi mogla da prvo da prevede ovog Radovana trećeg, to bi bilo stvarno... Ima dobrih ideja, mogao bi ja o tom da pričam cijelu emisiju, jer bio sam uključen dosta oko toga. I vrlo, vrlo dobra ideja da se bar neke značajne knjige prevedu na engleski. A su prevođene one naše narodne pesme neke koje... Pa ima recimo Ivo Andrić, mislim da ima i Gorski venac. A one pesme kojima je Gete bio oduševljen? Mm-hmm. Pa ima, sad ne mogu... Kako li bi to uopšte zvučalo na engleskom jeziku? Nisam gledala, verovatno ima. Pa... Ivo Andrić, znam da je jako smešno kad se prevede preko Google-a. Ivo Andrić je mnogo čitan. Ja sam jer moji klinci su završili ovde fakultete i srednje škole i kroz moju kuću je prošlo puno studenata, njihovih drugara. Sa mnogima sam pričao, a Ivo Andrić ljudi jako dobro poznaju. Recimo, postoji literatura koja može da se pročita i to je prva literatura upoznavanja sa Balkanu. Znaš, Bar nešto pametno, eto. Jeste. Pa ima, ja sam normalan čovjek, građan ove zemlje, tako da mogu i družim se sa narodom ovdje, ajde sad da kažem, ima ovdje ova Florida poznati po tim nekim bogatim ljudima, ali žive tu i tako, znaš, onda susrećeš razne ljude i možeš mnogo toga da čuješ. Ali postoji jedan unutrašnji bunt i ovdje imaju, ljudi ovdje imaju isti problem. Isto. Saša, da vas pitam samo, vi pričate u stvari o Amerikancima koje mi znamo iz onih filmova iz 80. 70. 80. Da, to su ti konzervativni. Ja sam recimo bio gore, prolazio sam Montana, deo gore, South Dakota, North Dakota, i recimo gore kad uđeš u ta mesta, ja sam ušao u jednu kafanu. Mislim, jesu druželjubivi, nisu... Wyoming, recimo, Wyoming. Ti kad dođeš tu, ja sam imao osjećaj da sam ušao u ono vreme od Doc Holliday, Wyatt Earp. On se tako ponaša. Ništa nisi promijenili, čovjek. Kažem ti, mogu da ti pričam o Americi, pravo, stvarno sam mnogo prošao u Amerike. Pa treba jedna emisija, ne da se čujemo samo Times Square da slušamo
Tako, ovo što vi vidite u tim emisijama, to vam pričaju ljudi koji sede na kompjuteru i nisu makli dalje od, što vi kažu, kruga dvojke. Od tastature. Da, od tastature, da, da. Ali ja pričam, o životu Amerike i o Amerikancima, ljudima koji će, on mene pita odakle sam, ja mu kažem Srbija i onda on sad ne zna gdje je Srbija. A, da mu kaže ja Jugoslavija, znaju. To je next door, to ide li, e onda on zna, Italija znaju svi, razumiješ, jer znaju, jer je... Jugoslavija znaju isto. Da, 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 pa Jugoslavija, da, Jugoslavija im je više poznata, onda oni kažu, ali oni uvijek nas menjaju za part of Rusija, znaš, on misle uvijek da smo mi, ovaj, deo Rusije. Propaganda, pa propaganda. Da, da, i strašno sad deluje ta propaganda protiv Putina, ja nailazim na obične ljude, već polako počinju da se okreću protiv Putina. A to nije bio slučaj godinu dana. Dobro, to i Srbima rade, ništa novo. Da, da, da. To oni već sataniziraju Putina. Nešto slično, to mi je pričao jedan koji je pre mene došao. Ja sam došao ovdje posle bombardovanja Srbije. Ali pre ove starija generacija mi je pričao, tako su isto radili sa Miloševićom. Isti recept. Tako su njega satanizirali. Da, imamo još jedno uključenje, mislim da nam se vratila Nedeljka, halo, da li se čujemo? Da. E, toliko, pa da ne dužimo drugi ljudi, da se ne ljute ljudi, da mi tu nešto razvlačimo. Znate. Hvala vam, gospodine Burdelja. Možemo pričati o jednom običnom životu, od svih ljudi, to je, otprilike globalno svi ljudi imaju isti problem. Taj problem se toliko raširio da ja, evo i ove južnjačke republike, ja sam išao dole na godišnje odmore i to. Iste probleme imaju isto. Sve pričaju kao i mi Srbi. Sve skoro pa isto. Znači, vraćamo se na onaj početak, Jasmina je rekla nešto u vezi Boga i ostale nešto. To je globalni problem, moj globalni problem. Neko pa ne, nego svi isto razmišljaju, čudo jedno majkom. Da. Čudeno kako su ljudi slični isti, neverovatno. Da. Mislim, možemo tako pričati. Šta znam, a rođeni ovdje smo iz velikog praska. Ovdje postoje ovdje i alternativni mediji isto kao Snaga naroda i ovdje imaju Snage naroda. Evo sad na Floridi baš ima jedan alternativni medij koji se dosta slušan. On vodi, sad je udario na nekakav centar. Tu negdje na Floridi imao neku šumetinu, neka bolnica koja se bavi trgovinom ljudskih organa i sad su ih napali. Žuta kuća neka. Da, iz Irana, čoveče, su ostalo, odnosno dole iz Afganistana vuku organe, čoveče. I sad je neki novinar našao neki trak da oni to rade, sad će biti kaos će biti na tim medijima. Novinari i tamo rade uviđaj kao kod ovdje što ja. Ako ne, postoje alternativni mediji. Pa ja sam dio te jedne organizacije. Moj sin je snimio alternativni film jedan koji je sad nagrađen kao trovanje tim lijekovima i to. Ima, može se naći na internetu. Da, im poznata je ta tabletomanija u Americi koja je baš uz zamaha. Baš, evo, moj sin je ovdje došao od 5 godina, pa da se javi vama, vi bi se iznenadili. Uključila nam se Nedeljka, njen Skype baš ima problema sa Skype-om. Da, imam. Evo, Mio. Molim. Bila namjera, ali znamo da su žute kuće širom Latinske Amerike. Onu jednu dječicu po favelama love, čitala sam toliko puno o tom. Da. Nije to nešto novo, to je za Rothschilda i društvo. To je to kao onaj robokap, onaj robotek, onaj sad što je jedva umro, Rockefeller, što je koliko transplantacije imao. Ali dobro, toga nema potrebe za tim u Srbiji, pošto smo mi podrazumevani donor. To je gazda i kralj riješio, ali ta dječica love bubrege srca po Latinskoj Americi iz favela, to je po. Da, gledao sam, bilo je tih filmova i snimali su te ožiljke njihove i sve, jeste, u pravu ste. Da. Sve se to zna i džabe što se zna. Najlepše je slušati sa Indijancima, slušati njih. Od njih. To je strašno pametan narod. To ja odmah... Za bogatom kulturom.
Da, ali evo vidiš, ja sam bio 80-ih godina, tad sam studirao, ono, ovo, tamo bio u Zagrebu, živio, pa mi smo učeni u tom komunističkom društvu da su Indijanci loši momci, a kauboji dobri momci. U stvari, znaš, ovaj, to je, ovaj, je strašno. I sad ja kad dođem, mene je sramota razgovarati s tim Indijancom, jer znam da sam se veselio, ovaj, ja sam promijenio moju svijest kad sam gledao jedan film, Plavi ratnik, mislim da se zvao. A, i, da, da, jeste, ne, Plavi vojnik. To mi je rekao jedan Indijanac, on je, ajde, on se računa kao neki poglavica u njihovom plemenu Seneca, niže Buffalo. On ima jednu teritoriju veliku. Ovaj, i još je uvijek to aktuelno, imaju svoje kockarnice, benzinske pumpe i tako, oni to imaju pravo zato što nemaju porez. Jer da, ti u Americi ne možeš da otvoriš. U Americi ne može da otvori kockarnicu Amerikanac, niti može na njegovoj zemlji da se otvori. Kockarnice samo otvaraju na indijanskom zemlji. Znaš, to je, znaš, tu je kao bez poreza, znaš. E, počeli ste o Plavom vojniku, ste počeli film. E, Plavi vojnik mi je nekako promijenio svijest još tamo dok sam živio. To je strašan film, jeste. Ja sam razgovarao sa jednim Indijancom o tome i on kaže taj film daleko od istine, ali najbliži istini. Ali najbliži istini, da bome, da, da. Da, da, on je meni rekao da je najbliži istini. Evo, mi tamo smo se primakli istini i isteklo nam vreme za emisiju i to dobrano. Ali jeste, taj film treba, preporučujem svima, zove se Blue Soldier, snimljen je tamo negdje 70-ih, 80-ih. I treba ljudi da odgledaju, a treba da odgledaju i ovog Plesa Vukovima. Da. Kosnerov. I taj Kevin Kosnera, i to je dobar film. O Indijancima mogu da vam pričam, jer znam lično iz ličnog života, sam mnogo sam sa njima proveo vremena razgovarajući, mogu da razgovaram o njihovom životu, o njihovim pravilima života, kako su oni živjeli. To su zakoni, kako oni poštuju žene, kako su poštovali žene, to danas, da, to je takav zakon. Ako ništa drugo, gospodine Burdelja, bar da se mi Srbi pripremimo za ovo što nas čeka. Jer na da, to ide. Trebalo. Jasmina, trebalo. Nas ništa ne čeka, nas čeka nebeska Srbija, tako da smo mi. Nema to. Smo dogurali do 85. sad na znači. Da, bome, nas čeka nebeska Srbija. A mi kažemo na kraju. Jel možemo mi na kraju da kažemo, pošto Vučić stalno viče živjela Srbija, ja nekako me i sramota to više da kažem. Kad je to marketing, rekao? Ja sam rekao da treba da se kaže. To on govori u prošlom vremenu, a mi govorimo u ovom trajnom, nesvršenom vremenu. Kad bi Mile Skovčić rekli živjela Srbija. Živjela Srbija, da. Živjela je nekad, da bome. Nekad, ali više neće, ako se on pita. Treba da se kaže živeće Srbija. Srbija je živjela, živi i živeće. I na živeće njega. I na živjela je mnoge izdajnike i mnoge heroje. Tako da ona neće. Gospodine Vurdelja, groblja su prepuna besmrtnih. Da. Tačno. Evo, lepi pozdrav svima i zahvaljujem se na učinu. I vama isto pozdrav i hvala vam. Pozdrav. Pa se čujemo. Ja prvo saleta mog ministra Tona, morat ću da ga unapredim. Da, ko će malo da ide u diplomatiju? A, ne, moj da mi ga mrdaš sa Tona. Pa što, lako će on posle laptop i ostalo. A, ne može, onda će da bira između laptopa i topa i znaš šta će da bude na kraju. Laki top. Laki top. Prijatno pa se čujemo. Zdravo. Prijatno, Mijo, hvala, čujemo se. Bio je to naš brat Mija Kulić. I da ne bi ove južne Srbije, ne znam kako bismo završili s ovom teorijom zavere, ali ćemo svakako da završimo. Već sutra nastavljamo tamo gdje smo stali, a stali smo kod recimo, kako reći to, postanja Eve od Rebra, na primjer. Pa da vidimo što o tome ima da kaže biologija, ova ne ateistička, eto ćemo sutra. A za danas ovoliko, pozdravi svako dobro od ekipe Radija Snaga Naroda, ekipu znate, kao i od našeg dragog Mije Kulić, mislim da vas je pozdravio, a ako nije, evo, ja vas pozdravim u njegovo ime.
Ostanite uz Radio Snaga narodu, čujemo se i sutra. Snaga narodu, sam rekla, tako i treba. Čujemo se i sutra.